Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Nenad Milosavljević, Neša, velikan srpskog rock'n'rolla i jedan od osnivača grupe Galija. Nešo, hvala vam što ste naš gost. Molim, lepo i dobro vas našao. vi ste poznati kao veliki borac i da je život borba, vi ste iskusili na samom početku. Mnogi ne znaju da ste vi prošli kroz pakao još kao dete. Kad ste 5 godina bili vezani za krevet. Pa dobro, to je bilo to rano detinjstvo, znaš, kako ti kažem, kao što niko ne bira svoju veru, već je stičeš svojim rađanjem, tako i sudbinu stičeš svojim rađanjem. I onda jednostavno samo čovjek treba da se prikloni i da igra, jednostavno u zadatim okolnostima. Na kraju krajeva uspeh i jeste definicija uspeha da se najbolje snađeš u zadatim okolnostima. Ali vi ste tada, jel tako, imali jedan tešku nezgodu, jel tako, kao klinac? Nešto poput ono, slomio kičmu i tako nešto, i znam da sam od svoje druge godine morao zaglavio u bolnicu, pošto to u Nišu nije postojalo, onda sam ja morao u Rovinj, tada jedino postojao Rovinj kao mesto gde se to u stvari saniraju takve bolesti, i onda je tu valjda nastalo nešto poput tuberkuloze kičminog stuba, ne znam sad to sad, da li je tako ili nije, to sad, tako mi je Keva pričala i tako dalje. I onda, u svakom slučaju, ja sam od svoje druge do svoje 7. godine, puni 5 godina bio u bolnicu, potpuno nepokretan i lečio se tamo praktično i, Bogu hvala, eto, živi zdravo. Ali ste tad naučili, u stvari razvili verovatno neke sposobnosti, tipa da posmatrate stvari do najsitnijih detalja i tako dalje. Kada je čovjek prikovan za krevet, onda je li tako obraća pažnju na najsitnije detalje. I koliko vam je to pomoglo u stvari da istančate, ajde da kažemo, neke svoje osjećaje za detalje? Pa ja se mišljam da sve što u životu u stvari ti se desi i postoje plus i postoji minus. Postoji ono što stekneš, što dobiješ, što možeš lepo da iskoristiš u daljem životu, i postoje nešto što te hendikepira. Ovo što, u konkretnom slučaju, ovo kad govorimo o tim malim životima, to je nešto što se nauči da se razmišlja na jedan potpuno drugačiji način, jer kad ste prikovani za krevet, vi imate jedan isti kadar. I zamislite, gledate jedan isti kadar samo godinu dana, jedan prozor i kroz prozor jedno drvo. I to drvo, u stvari, ima nekakav svoj život. Vi onda primećujete da kad to drvo dobilo svaki novi list, pa onda primećujete kada je se slomilo nešto i u kom trenutku, jer praktično neverovatno veliko vreme koristite fokusirajući taj kadar, jel? Samim tim vi te detalje oko tih nečega što vam ne padne na pamet da pričate i da uočavate svet da postoji oko vas, vi tada ga zapravo i vidite u stvari. Ja sam recimo svaki godine znao šta je tom drvetu falilo, ono kao, jer oni su nas, recimo, zimi smo bili u sobama, ali nekako moja soba, tu smo bili po 20 nekako, onako 20 kreveta, i ta moja soba je neverovatno igrom slučaja stvarno gledala u to isto to drvo. To isto drvo sam vidio leti kada nas postave na terasu. Sama ta razlika u prostoru, ti zapravo naučiš da postoji mala slika i velika slika. Kada hoćeš da budeš, da uočiš jednu sliku i njenu sadržinu, vrlo je važno gledati širinu, veličinu slike, da bi znao uticaj zašto su se neke stvari desile tu, a nema logike zašto se desilo. Jer kad taj isti kadar gledaš u malo, na primjer, oko tog drveta, sad ću plastično da objasnim, oko tog drveta postoji neka druga drva, pa onda tu postoji nekakav stup sa nekim zvučnikom i neki kabel koji prolazi struju. Onda tu negde prolazi neka ograda na kojoj raste, nemam pojma šta raste, itd. Svi ti detalji koji uočavaš, oni zapravo utiču, ima interakciju jedni na druge. Kada gledaš samo jedno drvo, ti zapravo ne znaš zašto se on savio na onu stranu. Kad vidiš veliku sliku, ti shvatiš da se zapravo desilo nešto, naprimjer, banalno pala bandera na slona, znaš, ili tako dalje. Sad malo banalizujem stvari. Ali u tom smislu, kada objašnjavate tu sliku i uočavanje takvih detalja, onda vi u stvari shvatite da je to, od malih nogu naučite zapravo
princip posmatranja slike. Dakle, kad hoćete nešto da otkrijete, kad želite da budete pametniji, prosto, da imate više informacija, onda vi gledate širu sliku. Kad vas ne zanima, to je ovo danas, kada ljudi olako daju taj neke, oni očigledno imaju jednu vrlo suženu, krnju sliku, netačnu sliku, i onda oni isto tako komentarišu tu neku krnju sliku. Zato se i konkretno i u vašem postu, gde je to vrlo bitno, najviše traži sposobnost gledanja šire slike. Jer jedino tako vi možete dati sjajan komentar. Sve ostalo je bofle, u stvari. Mislim, ono, kao ona je, nemam pojma, nije oprala noge i tako dalje. I ti krećeš tu žvaku oko tih njenih nogu, nesretnih, razumeš, i tako dalje. E sad, to je takozvano neozbiljno novinarstvo, to su stvarno diletanti, znaš, onako. I takvih, nažalost, gledamo u velikom broju. Ali sad, onaj koji je stvarno novinar, a to strašno veze ima i sa umetnošću, jer na kraju kraja ja zaista mislim da je novinarstvo velika umetnost. Da to uopšte nije daleko različito od onoga što i mi radimo u muzici, nije različito od onoga što oni rade na filmu, nije različito od onoga što onaj glumac radi. Onda dođemo do jednog najmanjeg zajedničkog sadržavca koji se zove estetika. Estetika je osnovni pokretač u stvari svega onoga što nas čini, što čini čoveka čovekom, i razlikuje ga od onoga da li će biti čovek ili nekim drugim imenom se to može nazvati, humanoid, jel? Koji, eto, ne znam, ajde da ne komentarišemo i. Dakle, a pritom svaki čovjek bira, svakom je dato da može da bude šta god hoće. I to je ono što u stvari možda nervira one sa manjim estetskim vrednostima, kad dobiju osjećaj, sad smo odmah skrenuli u drugu temu, ali to je sve slika, ja pokušavam da napravim jedan kao švenk, jel? To sve ono što vređa one, zato što u stvari imao si pravo i mogo si da budeš visoko estetizovan, a to nisi uradio. I sad još se i ljutiš ako te neko prozove i tako dalje. Dakle, a ja lično smatram da svaki čovjek prirodno je da teži da od sebe, ima jedna rečenica, kakav bi to bio čovjek ako ne bi ovaj svet probao da učini boljim. To je to. Dakle, isto to važi i za onu sliku. I vrlo je važno kako je vidiš, u stvari. Postoji pesimistički način gledanja slike i postoji optimistički način gledanja slike. Sve zavisi kakav ste čovek. U stvari, očigledno da je slika ogledalo vaše duše i vašeg, nekako da kažem, materijala od čega ste sastavljeni. Te neke genetske materije, kako da je nazovem. I na način kako posmatrate sliku, u stvari, vi posmatrate sebe, u stvari. I tu je poenta gde naučiš kao klinac, u stvari, šta je to. Ja sam se stalno čudio zašto danas mi ovo ne valja ništa. Ona šuma je mračna, nikakva, sutra dan je fenomenalna, igrao bi se kad bi mogo da prohodam, znaš, i tako dalje. Znači, samo je dan razlike. Nije pitanju ni vreme. Nekad sam mislio da je to u pitanju neko sunce ili tako neka varijanta, ali u suštini to nije to. Jednostavno je to u stvari stvar unutrašnjeg raspoloženja. Ali opet u najtežim vremenima čovjek možda može da izvuče najviše iz sebe. Vi ste baš tako nepokretni naučili da svirate i da pevate. Pa zato što je muzika neverovatno snažnija od slike. I to jeste tačno, zato što ona ima onaj opseg frekventni koji vas potpuno uzima. Uopšte nije potreban vid da biste osetili muziku. Frekvenca je jedna, na kraju kraja, ako i u fizici posmatramo to, to je zapravo oscilacija. I sve je oscilacija, samo što je slika mnogo viši nivo frekventnosti od zvuka. A iz nekog razloga, valjda, nama zvuk čini svet neuporedivo zagonetnijim. A kad je nešto zagonetnije, pošto je čovjek po prirodi znatiželjan, on naravno pokušava da to otkrije. Pa čim želiš da otkriješ, normalno da si neuporedivo više upućen u analizu i otkrivanje toga što ti čuješ,
i stvaranju nekakvih pretpostavki koje vrlo često mogu da odu i u neku sliku, unutrašnju sliku. To je, znaš, kad kažem unutrašnja slika, to je ona slika kad žmuriš i negde je vidiš. Mislim, ne vidiš je na način kao sliku, nego je tačno znaš sve šta je, kako, od čega i tako dalje, i tako dalje. A i sasvim ta unutrašnja slika je, za razliku od spoljašnje slike, daleko fleksibilnija i možeš da je vrlo efikasno plastifikuješ. Upravo zahvaljujući tim elementima, u stvari, ti kada čuješ zvuk, on te jednostavno zakuje. I ja sam, recimo, prvi, kod nas je tamo u bolnici bio taj zvučnik, pomenuo sam ga malo pre, tu na toj banderi. I tu su nas stalno puštali neke, uglavnom dalmatinske pesme i tako dalje. To je ono što se pustalo u Istri, na tom području, jel? Ali mene najviše fascinuje, i to je meni sad delovalo kao jedna slika, izlazi, to je, onda je meni zvučnik bio Bog. I stalno sam gledao tu zvučnik, pa kad god mi je dolazio neki papir u ruke, ja sam pravio zvučnike. Ono, kao napravim rupu i kocka, znaš, ono, kao kako dete to može da uradi, jel? Zato što je iz tog zvučnika izlazilo nešto što je za mene bilo ono fascinantno, onako, zamisli, izlazi iz onoga, iz onoga izlazi čoveč, kako je? Pa onda sad pretpostavka, šta možeš da pretpostaviš, šta to izlazi i kako se to stvara sa svojih 2, 3, 4 godine koliko imaš. No, mislim, to naravno da ne možeš, to su vrlo čudne pretpostavke, jel, kad tako postaviš stvari. A onda se desilo da je došla jedna pozorišna grupa koja je održala predstavu za nas, za ove bolesnike. I tu je jedan od glumaca svirao usnu harmoniku. I ja kao je, kako čovjek, mislim, ne znam kako je svirao, da li je svirao, je dobro, očigledno, čim je meni to ono kao ja bio fasciniran. I onda sad ide onaj drugi deo priče, a to je čežnja. Čežnja za usnom harmonikom. A sad, zašto je čežnja? Sad da vam objasnim. Zato što meni, moji roditelji su dolazili, mogli su da dođu samo leti. Dakle, cele godine si sam i sve što želiš da imaš, moraš da skupiš na gomilu za godinu dana i da kad oni dođu, da ti njima kažeš svoju želju. Tada nije postojao telefon, pogotovo ne mi klinci da sad kao nešto razgovaramo, nešto nepisme, pa kao pišeš pismo, pa kažeš sestri da ona kaže mami, mislim, znaš kada će sestra da kaže mami, znaš i takve stvari. Dakle, realnost je sledeća. Znači, oni dođu u leti i onda ti izneseš svoj spisak želje, dakle, tek sledećeg leta ti stiže spisak želje. Za to vreme ti moraš da održiš tu takozvanu, kako bih je nazvao, tu željenu kondiciju, kondiciju želja, kako da je, da ne napustite želja i ona ti donese usna harmonika, ti si već to kao izgustirao u svojim maštanjima. Ne, nego i dalje to tebi, to i kad mi je donela, znači one tamo godine, pa već u petoj godini sam znao da je sviram. Jer ja sam ono, nisam je ono, ispuštao, još su se drali ovi pored mene. Niđa su me zvali, umukni u šuti Niđo, a ja ono duvam kao lud, mnogo mi lepo, znaš ono kao. A posle kad ste prevazišli taj težak period, ipak vaš brat Predrag je utiče na vas da svirate gitaru, je vas terao da svirate gitaru ili vam je ostavio prostor za usnu harmoniku? Ne, on je bio sasvim drugi, on se ložio na pevanje, on uopšte nije imao interesovanja da nauči neki instrument. Čak i Ćala je, recimo, kupio onu harmoniku, onu malu, onu, ona, klasična, jel? Burazeru je kupio sa jednog putovanja, vratio se iz Italije, daš, ono, to nam je bio onaj porodični, da kažem, vrhunac otići do Italije i negde tu, negde okolo, i tako. Prosto nisu mogli više sebi da priušte. I sad Ćala je hteo da on to nauči da svira, pogotovo što se videlo da ima veliki talenat. Međutim, on se nije pipao za tu harmoniku. A s druge strane, mene to pa strašno privlačilo. Kad je, znaš, onaj zvuk, znaš, ono, pa još vibrira sad, osjećaš ga ovde, znaš. Ono si nekad samo ovde u glavi osjećao vibraciju i zvuk, a ovde sad osjeća više, znaš, kako ti kažem, veća površina. I uzbudljivije, znaš, pogotovo kad ideš dole na basu, znaš, onaj, kad idu niže frekvencije i tako dalje.
I ja sam tajno vežbao tu harmoniku, kažem tajno, jer mi Ćale nije davao, jer su oni meni branili da bilo šta teško nosim na sebi, jer prosto zbog te kičme, jel? Iako sam ja još 5 godina nosio onaj, zvali su me robot u osnovi školi, znaš, ono kao, bio sam sav zašrafljen, znaš, ono kao. I ovaj, i opet, ipak on to nije davao, ali sam ja to sve nekako tajno učio i, boga mi, cela osnovna škola mi je prošla u sviranju harmonike, čak se razotkrilo to moje sviranje negde u 5. ili 6. razredu, kada je moj nastavnik Sotirović, nastavnik muzike, tražio da ja učestvujem na takmičenju škole. I onda tu Ćale otkrio, ko ti znaš harmoniku da sviraš, pa rekao ja to ovde, ko to u školi, Soća, to on, znaš, počeo se ja vadim tu, dobro, nekako je prošlo to. Ali mu je prijelo da ja sad tu se kao, eto, ja, njegov sin konačno, i onako zbrinut u smislu, razmišljao u smislu šta ću s njim, kako, ne može normalnim životom, verovatno ću morati da nađem nekakav prostor za njega i tako dalje. I meni je zapravo namenjena u životu alternativna varijanta života, kako da je nazovem drugačije. Međutim, to je počelo da menja celu sliku naša. I onda, kad sam završio 8. razred, 1. razred srednje škole, već su tada počeli vrlo ozbiljno, su došli kod nas Beatlesi, već, kad kažem ozbiljno, mislim da su se omasovili, već su samo oni ekstra, kako da kažem, obavešteni su, ono, bili. To su bili ko sekte, ko tajne službe. Ide se na žurku da se slušaju Beatlesi, znaš. I to on donese neki singl iz Londona, pazi, i to sad, kao samo privilegovani su mogli da budu prisutni, tako dalje. Već u to moje vreme, vreme srednje škole, već je to bilo već omasovljeno, pa smo i mi mali mogli da priuštimo sebi tako nešto, jel? Tako da, u stvari, tu smo shvatili da je gitara glavni instrument, u stvari. I to je bilo veliko iznenađenje za nas, jer obično sve ono što nam je bilo na dohvat ruku, to je bio neki instrument koji samo, ono, kao ritam neki, kao glavni instrument koji se, kad naređaš instrumente po čujnosti, ti je harmonika, ne znam, ako svira frulu, ako svira saksofon, ako svira trubu, znači, to su bili, pa violina s vremena na vreme, ne uvek, govorimo o glavnim instrumentima, to su oni instrumenti koji nam stoje uvek u prvi plan, a sve ostali su drugi, treći. Gitara je bila neki, možda čak i treći, četvrti plan, uopšte nije bila bitna i sad odjednom, gitara kao vrlo važan instrument, kako, znaš, ono, i sad, naravno, kreće, ono, da kažem, učenje gitare. I onda, interesantno je bilo da u mojoj ulici, u Nišu, toj učitelj Milinoj ulici, gotovo svi su svirali gitaru, ali svi. I postojala je onako varijanta starije braća, sa starijima se družio, i mi klinci, mlađa braća, koji smo imali svoju, kako da kažem, grupu. Nisu bile diskoteke, to nije postojalo, kafane su postojale, ali nije to za nas bilo, to nimalo šanse da mi odemo tamo. I tako da je naš svet bio zgrada oko zgrade, čajer, park, fudbal, i uveče, naravno, kad nema svetla, pošto nisu baš toliko bile te ulična rasveta toliko rasprostranjena koliko je to bilo u velikim gradovima, onda šta je bilo drugo nego zabava sa gitarama. I uglavnom su uveče, u stvari, bili najdominantniji oni koji su svirali gitaru. I onda, tako da ja sa mojom harmonikom nisam imao nikakve šanse. Ali sa usnom harmonikom sam bio interesantan i onda ja ukapiram da em je lakša, em mogu da odem na te takozvane stepenične žurke, jel? I tu se mi nekako skupimo i Šilja, moj drug, s kim sam raso, on meni je, što ti ne učiš tu gitaru? Prego, nemam ja kako da je kupim Ćale, znaš, kako Ćale te da natera, znaš. I paralelno priča, sad se uključuje moj burazer. Moj burazer je, sad, to je bio moja linija, kako da kaj, a sad burazerova linija. Burazer je bio odličan i vukovac, bio je jako dobar đak. Ali u muzici je jako volao da peva. I onda je imao jednu grupu, ne znam kako se zove, ne znam, ne mogu se setim kako mu se zvala grupa,
I on je tu bio pevač u toj grupi. Tek su oni godinu dana su, to je gimnazija i tako dalje, pošto on 3 godine stariji od mene, onda je on već, ono, već prva godina gimnazije i tako dalje, on već imao grupu i tako dalje. Međutim, šta se desi? On ponavlja prvi razred gimnazije. Što je bio neverovatan šok za ovog Ćaleta. On Vukovac i ponavljao prvi razred srednje škole i to gimnaziju. Sti lud, čoveče, pa de je. A ne kapirajući da je ovaj batalio da uči, jer ga zanimala muzika, znaš. I dok nije ovaj otkrio čemu je fazon, on je razbio ga od batine. I zanimljivo, tuko nas je zajedno uvek. Znaš, ono kao, da li ja kriv ili on kriv. Tako da smo morali jedan drugo da čuvamo koči u glavu, da nas ovaj ne urniše, znaš. I onda, zato sam i zapamtio da je otkrio, jel? I sad, pošto on morao da ostavi grupu, onda morao je sad da nastavi sa školom kako valje i dolikuje, kako su pravila porodice nalagala, jel? I on se negde uključuje u moju priču tako kad sam ja bio prvi razred srednje škole, kad sam ja učio gitaru, a učio sam jednu na gitari koju sam kroz prozorče jednog podruma video da stoji neka gitara sa slomljenim vratom, onda ja obijem podrum, maznem tu gitaru i ekserima je nekako, znači, žice su bile burazeru, kao one strune za veš. To je bila borba za goli život, ne za sviranjem. Nema šanse da sviraš. Ali nema, ja uporan, drndam ja ono, kao ne dam ja, i tako dalje. I onda mi šilja, pošto on imao dve, onda mi da s vremena na vremena njegov, ono milina. Kad dohvatim njegov, čoveče, odjednom se osve, sve se upali. Nema muke, lepo možda stisneš, ona moja, sačuvaj me Bože, znaš. Ona moja je ukradena. I sad, Ćale nekako natera da burazer, pošto se iznervirao mnogo oko tog ponavljanja, onda ga natera da ide da sudi utakmice. Pošto je Ćale mi bio i sudija, fudbalski sudija, tako je to išlo paralelno, radio i u duvanskoj industriji, ali to je bilo kao rekreacija, kao drugi posao. I onda je moj burazer bio fudbalski sudija i od prve svoje plate je on kupio gitaru. Tako da je od tog njegovog, tako sam došao do svoje prve gitare i tako smo počeli zajedno. I onda drugi veliki udar estetski je bio kada mi je non stop, on je bio potpuno zaljubljenik u Stonesa. Stonesi na prvom mestu, pa svi onda pauza, pa onda svi ostali. Znaš, ono kao, on je potpuno fanatik. I onda je on meni tada puštao, koja veš je to stvar, bila jedna pesma od Stonesa, gde su oni koristili usnu harmoniku, ne mogu se sad setim, setit ću se možda kroz razgovor, sad ono, kao krečana udarala, što kažu. I pustio to i on kaže, jel možeš ti ovu ovako da sviraš? Ja kao, kako? A ja sam svirao na italijanski fazon, to je taj... Kasnije sam shvatio da postoji kompresivni i dekompresivni deo, način sviranja. Kompresivni deo je kada samo formiraš melodiju duvanjem. I osnovan pokret melodijski je duvanjem. A kompresivni deo, ovo je to bio dekompresivni, znači nema kompresije, je onaj koji ima kompresiju i onaj kada je obrnuto, kada melodijski pokret baziraš na uvlačenju u stvari. Zašto na uvlačenju? Zato što možeš ovim usnama, zatvarajući i praveći kompresiju, ti dobijaš onaj ton na dole, znaš. I sad to je vrlo zeznuto da se izvežba, jer to sad moraš, ova usta mora da ti rade. Za razliku od prethodne tehnike koja zahteva da celu usnu harmoniku gurneš u usta, zato što ovim delom u usta sviraš bas. Jer ovde jezik radi i svira bas. A pošto je to harmonika hromatska u stvari, ne hromatska, nego ona klasična je durska je lestvica u pitanju, znači ima svoju jednu lestvicu, onda ti iz tog tonaliteta iz koga je harmonika, zato se i menja harmonika, ima svakog tonaliteta, ti zapravo držiš ritam ovim delom usna i jezikom koji to radi, a ovim delom usna sviraš ti melodiju. I tako sam ja i naučio usnu harmoniku, a ovo je sad sve trebalo naopako i na glavački uraditi celu tu stvar. I onda sam ono bio upravo, a sviđalo mi se, moram da priznam, znaš. Pa onda sam tragao za nekim drugim likovima, poput John Mayla, na primjer. On je svirao opasnu harmoniku, usnu harmoniku.
I tako takvih likova, pazi, ja govorim o 69. godini, znači, sad verovatno bi mi se smijali, jer dan, posle toga su nastali vukovi, kako da kažem. Ono, sve su bili pionirski, da kažem, zahvati, jel? I čak sam i gledao taj koncert John Mayla, sam bio fasciniran kako svira usnu harmoniku i to sam ga gledao, verovali ili ne, u Nišu. Da. A gledao sam koncert, mala digresija, da. U OTB-u je stalno postoje bilo organizacija koja je prodavala koncerte za sve, sve događaje u Nišu. I onda ja vidim plakat John Mayl. I sad ja gledam, ne moguće u Nišu da dolazi taj lik, mislim, to mora da je nešto drugo, znaš. I ja uđem kod one žene što prodaje karte, izvinite, šta je ovo? Ko, ne znam, možda je cirkus, ne znam šta je, znaš. Sad da li da rizikujem da kupim kartu, šta ako nije taj jedan? I ništa, ja kupim, rizikujem ja, znaš, ono kao, nema veze, verovatno jeste, znaš, ono kao. I stvarno je bilo je jako malo ljudi, jer to niko nimao pojma ko je John Mayl. Bilo nas je možda u onoj hali 200, 300, tako nešto malo, sedeli smo svi, to. Ali ono što je bilo dobro, on je u jednom, posle ja imao prilike, sednem u prvom redu, jer nije bilo nikog, jel? Onda sam ja se u prvi red zanilao, onda da gledam kako on svira. Pa je on meni prišao, čoveč, ovde mi bio faca, a ja buljim u onu, gledam kako on to drži u usnu harmoniku. I onda ukapiram da je on drži negde pri vrhu, da nije onako duboko kao što sam je ja, ja je nisam tako stavljao, tako duboko usta. I onda je, rekao, vidi ti tu foru. I sad moraš dalje da razumije, to je jedan kadar. Znači, sad, to je ono detinjstvo kad govorim o kadrovima, kad pamtiš kadrove. E, to je taj jedan kadar koji je, znači, ako on drži tako, mora da tu negde leži zec. I onda ti sa danima tragaš za tim kako zapravo postići taj zvuk. Kad sam prvi put ga izgurao, ko je to bilo? Ali otac je hteo da budete kondukter, je li tako? Ma nije on hteo da bude, on je hteo mene da zbrine, razumeš? I onda je, pošto sam ja bio za njega dete sa polominom kičmom, kako da kajem, znači ne mogu da budem, on je tako to gledao, ne mogu ja da živim normalnim životom, ne mogu da radim sve kao i svi ostali, nekako predodređen sam da budem stalno povlašćen na neki način i onda je on gledao nekako da me udomi. I kad sam ja njemu govorio, kad sam završio osnovnu školu, ja sam njemu govorio da bi ja želao da budem, da me da u muzičku školu, on kako, zato što je za njega muzika bila život u kafanama. Koncerti to nije gledao čovjek, on je više u pozorište, tačno tako, ali i u pozorištu Ivkova slava i sve ono što se davalo su bili muzičari koji su bili kopija kafane, jel? Mislim, to je tako izgledalo sve, jel? Tako da je za njega to bilo prenaporan život da ti celu noć sviraš i tako dalje, tako da to nije dolazilo u obzir. I onda kad sam završio osnovnu školu, onda je mene on naterao da odem u neki saobraćeni odsek, kao ti si šef na automehaničari, kako su govorili u Nišu, kod mene u školi, šef automehaničarima. I sad, završio sam nekako tu srednju školu, ono, nije me zanimalo iskren da budem, pošto ja to stvarno, čak i posledica te škole je u stvari da ja nikad nisam naučio da vozim, niti me ikad auto zanimao u životu, pa i dan danas. Jer ono mi se toliko smučilo, čoveče, da ja ne mogu te opisati. Znaš, kad si tamo gde ne treba da budeš, znaš, ono, kad ti je muka, kad treba ono što postojiš, a kamoli da radiš to, znaš. I nekako sam ja na jedvite jade završio tu srednju školu i paralelno sam učio i svirao, znaš. I sva sreća, postojali su ljudi koji su poprilično jedan dobar način uticali na mene. Naprimjer, taj jedan, taj Sotirović, profesor, nastavnik u osnovnoj školi, pa ću se vratiti na ovaj deo, period, on je meni naučio kako se slika muziku. Tako što mi je objašnjavao, pusta klasiku i onda kaže šta znači to, kako to izgleda. Pa onda on je čak i to ono puzio po podu, znaš, ono kao, pa svašta on radio i tako dalje. I onda ti tu, poučen i onim iskustvom iz detinjstva, da zapravo slika je sve ono i oko slike, kako bih rekao.
Tako da sam ja vrlo brzo ukapirao to. Onda ide sledeća stanica je srednja muzička škola u Nišu, odakle je Bilja Krstić, Luis, Slavko Banjac, to je ta ekipa. Oni su bili mlađi od mene. Ali ovaj, opet, zahvaljujući Radojici Milosavljeviću, on je bio dirigent hora dr. Vojislav Vučković u Nišu, ja sam bio u tom horu, iako nisam bio iz muzičke škole. Možda sam bio jedini koji je bio u tom horu koji nije bio iz muzičke škole. Valjda mu se doj... Sam se ja nekako, to su pili to moji drugari, nekako je prirodno bilo sam se sa njima družio, kao klinac. I onda je normalno bio da sam bio deo te priče. I ja sam tu, Boga mi, tih 4-5 godina vrlo ozbiljno naučio da pevam, jer pevati u horu pored Milojice, Radojice, zapravo to je bilo neizvoljivo da se švercuješ, jer si, na primer, tebe poem pevaš tako što svakog od nas ponosob izvede po jedan glas, ajde Milosavljeviću, ti pevaš tenor, izvolite, i sad, ajde da vidiš da ne znaš, mislim, to te, nije on nas, ne znam, maltretirao, ali tako napravi razočaravajuću facu, a čovjek je tako dobar bio, čovječe, i ovaj, da tebe sramota da odeš nespreman, i onda sam vežbao kao lud, da mene uvati Radojica nespremnog, da ne znam, daš ono nešto, tako da smo vrlo ozbiljno radili, ovaj, hteo ja to ili ne, morali smo vrlo ozbiljno da radimo na tome, tako da sam ja zapravo i taj segment iz te muzičke škole naučio. I sad se vraćam, to je sad jedan kadar, znači, taj tajni moj život u odnosu na mog Ćaleta. Završava sa srednja škola i sad Ćale kaže, dosta mu je kako studiranje i tako dalje, bre, ovaj, bio Vukovac u osnovnoj školi, ponavljao gimnaziju, i on jedva prošao, ti jedva si prošao i u osnovnoj i srednjoj, ti ne da ne možda studiraš, nego na posao. I odmah naravno je krenuo da traži vezu. Tad nije bilo važno šta ti zapravo radiš, bilo je važno da si zaposlen. Jel? I prva veza koja je Ćale našao, to je neki njegov ortak iz Niš Ekspresa. Jel? Koji je kao, ej, sin mi završio, ajde, kao, on kaže, pa ja, otvara se konkurs za konduktere, pa on kasnije može da pređe na autobusku stanicu, prvih nekoliko godina će se vozi po autobusima, slaže on meni priču, uloži me, on, naš, a meni, kakav kondukter, čoveče, ba meni muka da se vozimo autobus, ja povraćam kad uđem autobus. Znaš, zamisli sad ceo dan, pakao u razoru opet na vidiku. I ja rekao, šta da radim, znaš, i o, ništa ne možeš, Ćale je strog, znaš, i ja odem, ja, ovi svi kukaju tamo, mnogo smešna scena, svi kukaju da se zaposle, ja kukam kako da izvedem da mene prime, razumeš? Ko za inat, naravno da me prime odmah, jer veza je bila očigledno jaka, znaš, kao. I sad ide probni rad. I probni rad, tu neka tetkica koja sedi tu i pokazuje nam kako da cepamo karte i mislim, ludilo. I kako treba se deremo sredina malo napred. I to sam ja. Znaš što uđeš na zadnja, ona, na zadnja vrata i sad ulaze ovi, kad, i to je bio, dan danas pamtim, pijaca u razeru, bubanj, ledena stena tamo, to je ta relacija autobusa. I onda prolazi pored glavne pijace, a onda ulaze one tetkice sa korpom i onom motkom, znaš, ona napred, znaš, ona kao, i njoj ne pada na pamet da ona to skine, nego ona ovako ulazi u autobus, znaš, ona kao, prvo pobije pola, pa i nas onako kondutera ošine, znaš, ona kao, i ja ono, ludujem, te tuku seljaci, znaš, ona kao, znaš, ono, gužba, dereš se, još ja malo, pa ono, pobelim, znaš, ono, kesa pored mene, znaš, ono kao, pakao. I ova malo pa me pita, dobro, sinko, zašto, šta ćete vi za tebi muka u autobus? Ona rekao, Ćale, krenem da se žalim. Ona, pa znaš, siro, pa moraš, dete, šta da ti radim? Tako je bilo običaj da se kaže, moraš, dete, moraš postati čovek, pa treba da se ženiš i tako već krene. Od toga počne i onda krene ceo arsenal, onako, već onih priča kako ti ide ovako, narodski. I onda, ovaj, drugi dan, a ja sam paralelno slao tajno pesme za subotički festival, nadajući se, volao sam da pišem muziku, još odmah, kad sam učio gitaru, paralelno, to me strašno vuklo, nisam toliko volao da sviram tuđe pesme, koliko sam obožavao i sanjao da sviram svoje pesme, jer sam nekako tu se nalazio, jel? I onda sam ja slao tajno te neke pesme, ne bili me primili na subotički festival, i sad znam da je bio blizu maj, to je bio april, pardon, tad se završavao konkurs,
I onda je ona meni, ja nju pitam, rekao, će oni mene da puste ako ja me prime na festival, znaš. A ona žena u početku, ma, pustit će te. A pošto ja bio dosadan, na kraju ona izgubi strpljenje, gde tebe si ti došao, sviraš ili da radiš. Lale, ja tu shvatim, vato, ako slučaj, ne daj Bože, mi prime na subotički festival pesmu, pa ja sam ga na drljavo burazeru, kao žuti, kako da objasnim Ćaletu da mora begam iz autobusa, da idem u Suboticu tamo. I ja ti lepo uradim sledeću stvar, moj Žika, moj drug iz srednje škole, mene posavete, slušaj, ti upiši fakultet, to ti je jedina šansa. Ja kažem, Žile, ne uči mi se fakultet. Moraš, kaže, tako da dobiješ na vremenu. Ti uvati džadu, razumeš, iz autobuse. Ja stvarno tako, trećeg dana ili četvrti tako neki dan, ja, ono, kao imali smo običaj da stani, pa ću da, kad se vraćaš, ja ću da uđem, a idem da kupim pljeskavicu i tako izađem i ne vratim se, znaš, ono, kao. I dobra strana je, cikao sam prvih nedelju dana jer sam očekivao da će Ćale dobije tu informaciju, znaš. Možda misliš koliki sam strah morao da pobedim, da izađem iz autobusa jer znam ovaj ludak, mislim, nije imao milosti, znaš, ono kao. I, međutim, ovaj očigledno mu ništa nije rekao, znaš. Ja mislim da je i Ćale kad je umro da nije ni dan, da uopšte nije saznao da se me uvati zapravo kidnu iz autobusa, znaš. Što je super, znaš, ono kao, lepo se završila ta priča. A možda i znao i Ćuto, nebitno, u svakom slučaju sad. U svakom slučaju i sad sam ja morao da upišem fakultet. Sa lošim uspehom u srednje škole to su šanse bile, mislim, kako da ti kažem, onako, gotovo nemoguće. I sećam se da sam otišao na fakultet zaštite na radu iz prostog razloga, zato što su oni još jedan imali upisni rok. Svi su ostali već bili kraj, znači prekasno sam se setio, došao na tu ideju, kako da kažem. I onda ja odem tamo i ne smem da kažem Ćaletu i Kevi, zato što, kako da im kažem, hoću da upišem fakultet, morali da tražim da mi pomognu oko te veze, znači moram sam, jel? I ja sam, ne znam kako, sedeo sam danima ispred, uzem sam stolicu, ponio sam malu hoklicu, pa sednem ispred i ja kajem, hoću se upišem fakultet. A ova, prolazi ona žena Zaga, dole radila, kao referencu, gde te bre ti, mora da imaš uspeh, viš na šta liči ovo tvoja. Ali ja moram, rekao da se upišem, to mi je problem. Ma kao, ne, i ja sedim tu danima. Svako jutro sam ulazio u 6, ja ti ustanem, odem na fakultet, uzem si stoličku, sednem si pored stoličke i tako gledam kako ulazi dekan, izlazi dekan, na kraju on pita mene, dobro, dete, šta ti hoćeš? Ja kajem, ja moram da se upišem. A on kaže, zašto moram? I onda, pa moram i onda mu objasnim. I zamisli lika koji zove Zagu dole i kaže, upiši mi ovo dete. I ja, zahvaljujući tom dekanu fakulteta, budem, i naravno, prva godina, ja dolazim kući, paf, indeks, gde si to ukrao, kaže čovek, gde si ukrao, kaže, moj indeks, bre, budalo, kao, mislim, daj, bre, čoveč. I, kao, i sad ja kapiram, to mi Keva kaže, sad, sinko, moraš prvu godinu, znaš, kao, je provalila one šta sam ja teo, moraš, ne znam kako ćeš. I ja sam, ljudi, prvu godinu učio kao lud. Jer sam znao da je to biti ili ne biti. Ili opstaješ, ili se gasiš. Tako da je prva godina fakulteta na zaštitnom radu za mene bila u stvari najveća bitka u mom životu. Tako je za mene delovalo, bilo ih i kasnije. Udavio sam vas, verovatno. Bože, sačuvaj, a vi ste, zanimljiva je priča da ste vi tad u stvari upoznali Desimira Stanojevića, poznato kao Vukašin Golubović, je li tako, iz serije Srećni ljudi, jer on je isto imao neku svoju grupu. Ne, Desko je bio glumac Narodnog pozorišta u Nišu. I svi oni, kao mladi glumci, on mlađa i čitava ta elita, i oni su bili prvaci tog Narodnog pozorišta, pogotovo prvaci od one mlađe garde. Bili su prvaci oni stari, kao Jokovići i gomila njih koji su došli i u Nišu, i u Beograd, i ovde su nastavili svoju karijeru. Gomila njih je iz tog Niškog narodnog pozorišta došlo. To je bilo vrlo ozbiljno pozorište. I Desko je bio ta mlada elita. Elita koja dolazi, koja će biti ono što su oni stari sada. I onda je bio izuzetno vredan čovek. Voleo je da peva i pevao je dobro uvek i tako dalje.
I on se ložio i da bude reditelj, ali ne onaj pravi reditelj, nego je više volao tu mlađu, skupljao je, napravio jednu trupu, zvala se Treća polovina. I oni su igrali te predstave za taj teenage sastav, znaš, ono, mislim, morske priče, kako da ih zovem. I jedna od takvih predstava je zapravo bila uzrok stvaranja grupe Galija. Jer ja sam još od 72. godine, svirajući gitaru i pišući muziku, od te neke svoje srednje škole, učeći da pišem, tako sam ja ušao u taj neki svet pozorišni. Tada su postojali Veljko Vlahović i tako dalje. Sad to je opet treća linija života, jel? I tu sam ja pravio prve glumačke korake, mada nikad nisam voleo da budem glumac, jer me to nije zanimalo. Voleo sam tu profesiju, ali nisam je voleo na sebi, kako da je kažem. Prosto nisam rođen za to. Ali mi je stalno davano da sviram usnu harmoniku, onaj držač, i onda sam ja bio vrlo aktuelan i popularan u tim malim pozorišnim krugovima, jer tad je harao Bob Dylan, Neil Young, Crosbyjevci u celom svetu. I to je bilo praktično estetska elita, kako da je nazovem. I onda i u pozorišnom svetu je njima dobrodošlo u stvari da jedan takav lik sa usnom harmonikom i gitarom zapravo izvodi svoja dela u okviru pozorišne jedne predstave. I onda moja prva profesionalna predstava za koju sam zaradio novac je bila Aska i Vuk za Lutkarsko pozorište u Nišu. Da sam prvi put snimao u stvari predstavu, nisam nikad izvodio, nego je to bilo jedno violončelo i jedna akustična gitara. I stvarno je bilo dobro. I onda se počelo pričati kako postoji neki klinac koji jako dobro svira, koji to lepo radi. U to vreme, moram da napomenem i ovo, najveće zvezde su bili Lutajuća srca. A Minja iz Lutajućih srca volao je tako da ovako, da snima te klince, i ja sam bio jedan target njegove, jedan od tih koje. I onda je on mene stalno vukao da idem kod njega i govorio mi kako, čak se sećam da jednog dana došao Čola, na primer. Mladi Čola dolazi kod Minje, i ja kad sam ga vidio, sam se uvako, pap, gitara dole. I kao u fazonu, on mene predstavio, on je to kao, on će biti on kao, mnogo je dobar i tako dalje. Pa smo čak i nešto kao svirali da on peva i tako dalje. Ja, ako mi drti, peva Čola, ja sviram. Čola se ne seća toga, sigurno. Seća se Minje, garantovano, ali mene ne. Sam bio stvarno klinac, potpuno neki lik, jevi. I onda je, kako da kažem, iz celog tog ambijenta glasina, onda sam ja bio jako pogodan za saradnju u pozorište. Svima je trebao neko ko piše muziku za pozorište. I jedna od takvih zahteve došla od Deska. Kaže, znaš šta, treba mi muzika za... Radnja se dešava na moru i treba mi bend, jer treba da igrate morski bend. S tim da svirate originalnu muziku, jer je to bilo popularno tada da sviraš ne kavere kao danas, pa kao svi sviraju i sve, nego neko si ako imaš svoju muziku. Niko si ako sviraš tuđu muziku. Onda si kao i svi ostali, znaš. Ne postoji, znaš. Jedino si bio priznat kad si bio apsolutno svoj. I tako da i u tom svetu tako se to i gledalo, jel? I onda sam ja morao da napravim bend. Kajem, Desko, gde da ti nađem bend? Pa se setim, bar ima neki klinci sviraju kod mene, komšije su, rekao, u pitanju, imaju neki bend, rekao, mora, zovu se, Dva lustera se zovu, rekao. Znam da sam jednom bio na neku žurku, da su oni divljali i da to bilo zanimljivo, beskreno, a oni su se skupljali u kafani Galija. I tako ti ja zbog njih i zakoračim u svet muzike, bendovske muzike, i u svet kafane. Dotle, nikad nisam išao u kafane. Mino dosadno mi bilo, znaš ono kao. I ja vidim, a oni non stop, pljeskavica i pivo. To je bilo ono standardno, kako sedneš. I ta kafana Galija je bila zanimljiva, bilo je pravo otkrovenje, zato što su se tu skupljali glumci, skupljali su se muzičari, znači to je bio Niški Šumatovac, kako da ga nazovem. Postojala je i Kalča,
Ali tamo su dolazili, kako smo ih nazivali, dunđeri, to su ovi arhitekte, znaš, građevinci, znaš, ono kao, sa podaštavanjem, oni nisu umetnici, oni su dunđeri, znaš, ono kao. A ovo je bila bohemska. A ovo je bila bohemska kafana, više su se skupljali takvi ljudi. I tu ja njih sretnim i pitam ih onako, imate bend, zašto ne bismo, trebamo im za predstavu, kako da ne hoćemo. A tada je bilo, znaš, bilo je velika radost da ti imaš bende i da imaš zanimaciju. Znaš ti koliko to fino kad ti ceo dan potrošiš na probama. Idi čoveče, ono, dan ti pun, ide ti ovako, nedelja za nedeljom, čoveče, brzo sve, a sve zanimljivo, znaš, tako dalje. I tako mi napravimo bend i tako sam ja i zapamtio kad je osnovana Galija. Ne bih ja nikad to znao u stvari. Jer ja sam i uzeo datum 4. januar. 4. januar zato što je to bila prva proba tog. Tad smo se skupili prvi put za predstavu. Tako sam je zapamtio. I onda morali smo, jer je premijera morala da bude negde tamo kraj maja, i onda je moralo sve da se završi, tako da odmah smo morali da počnemo. I onda je 4. januara smo napravili prvi susret i od tada se više nikad nismo rastavljali, ne znam, proba, prošla je prva repriza, druga repriza, treća, pa valjda je Peca Branković predložio da što ne bismo nastavili ovako, mnogo nam je super, znaš, ono kao, već imamo svoje pesme, ono, već to nekako i liči zvuk, nije baš tako amaterski i tako dalje, i tako dalje. A bili ste debitanti na Gitarijadi, jel tako, i odmah ste... A je, to je bilo, da nije 78. bilo Gitarijade, veliko je pitanje da li bi bilo Galije, iskren da budem. Zato što je u tom, od 76. do 78. Da, prošlo je skoro dve godine, pa dve godine u stvari. Zato što je Gitarijada bila februara, januara, februara, i mi smo januara počeli, znači dve godine. Ja sam jedino tada imao jedini koncert solistički na kome su svirali svi ti ljudi iz Galije, tadašnjeg benda, a taj moj solistički koncert je napravljen zahvaljujući bibliotekarki Tanji sa mog fakulteta zaštitne radovi. I ona je nagovorila ove komsomolce, kako sam ih ja zvao, da mi daju novac za troškove tog koncerta. I to je bio prvi solistički moj koncert u Narodnom pozorištu pod organizacijom fakulteta i to su bile sve originalne pesme tada rađene. Tako da smo već u to vreme, 77. već imali dosta originalnih pesama. Vežbali smo, pa onda ovo imali, isprobali sve to na koncertu i tako dalje. I onda iz te jedne priče, tog nekog ambijenta, opet naš Bane Tasić, pokojni, on je bio urednik ili organizator u Domu kulture u Nišu i on je brinuo o svim tim mladim. U ono vreme su domovi kulture bili izuzetno važne institucije, jer svi smo počinjali ili preko Akuda ili preko domova. Domovi uglavnom starije, kad već od podmaknu godine. I onda je on taj koji nas je prijavio na Zaječarski. Mi smo mi uopšte predali zahtev na Zaječarski Gitarijade. Nego on kao, organizao sam snimanje u Lutkarskom pozorištu, tad je tam, oni su jedini imali četvorokanal i magnetofon, to Radio Niš nije imao. I onda, kaže, organizao sam, evo, tu će ono kao on, Miki će da snima, naš drugar, sin koji je uglavnom sve snimao, sve te ljude iz Niša i tako dalje, pošto je radio u Radio Nišu. I kaže, nekada čujete kako zvučite, znaš. Snimite ovu avanturistu, ne znam, mađioniča, to je mnogo zanimljivo, znaš, mislim, možda čujete, znaš, jer ovako... I mi stvarno, nagovor njegov, odemo i snimimo to. A onda on uzme snimak i pop, prijavi tamo u Zaječar. I onda, negde, sećam se, juli mesec, Gorča mene zove tadašnji gitarista, kaže, jesi ti predao za Zaječarsku Gitarijadu? Jo, bih rekao, ja nemam pojma, ne, kakav Zaječar, ja nisam ni znao da postoji to. Ma kaže, si lud, kaže, treba da idemo, sviramo, jedno, to primili nas, kaže. O, šta ćemo sad? Pa ko učestvuje? I onda mi krenemo, Grupa Pu, la. A Grupa Pu je svirala nešto slično kao Lebisol. Čoveče, oni su izuvali kako su svirali. Da ćemo mi na bunker bez oružja, čoveče, rekao, pa gledaj ovo. Ovo ludilo od sviranja, kad? Ma znaš kada ćemo mi, rekao, ovo, kad reinkarniramo, rekao, možda ćemo da sviramo tako, znaš. Pa ono, kada vežbat ćemo. A onda, ko je drugi? Kocka Šećera iz Sarajeva. Dobro, oni kopiraju dugme, mislim, ono kao, sve isto kao dugme, malo žešći i tako dalje.
loš zvuk iz Zagreba, mislim, dobro je, mnogo je dobro, čoveče, i slušamo i mi njihove snimke, nekako ovaj nalazio, ako ne nađe, onda okreneš lepo, čekaš uveče, veče uz radio i Nikola Karaklajić koji je sve to puštao, znaš. I onda mi tu slušamo i upoznajemo se ko su ti bendovi. I onda mi tada, sećam se da smo ceo juli, skupili smo nekako lovu, to je uglavnom Gorča, pošto njegovi su bili imućni, i iznajmili smo kod nekog u Durlanu, to je kraj u Nišu, jedna kuća gde smo mi po ceo Božji dan vežbali te dve pesme. Morali smo i treću, jer na tematici radnih akcija, tako je, to su bile takve propozicije. Ona nije nam bila toliko bitna, ali ova je malo, ove dve su bile važne, znaš. I tu smo vežbali i pokrete, i kretanje, i onda noću, bez da se ništa ne vidi, da možda pogodimo pragove. Ma mislim, u svim mogućim situacijama, baš smo bili vredni. I onda je, kad smo, i otišli smo na Zaječar, samo naravno sa našom opremom koja je bila kršina. Znam da je Peca imao onu Jolana bas gitaru bez čivija, nego samo onako štrčeno, pa smo ga naterali da kupi Niklovana klješta, se bar nešto da svetli kad štima gitaru. Ja sam imao onu Pecinu gitaru Burazerovu što mi je kupio, pa sam kupio u robnoj kući onaj magnet, češki neki magnet, kao da može na pojačalo, zvuči odvratno, nikako je, mislim, ono, šta ćeš, to je, što je. Ej, jedino je Gorče imao neku kopiju Gibsona, daleko od Gibsona originalnog, nego neka kopija, nešto i tako dalje. On je bio najopremiji, on je bio, i bio je klavijaturista Zoran, mi smo ga zvali Zoran Tantar, on je sad pravnik. I on je svirao neke če i orgulje koje su dosta bile slične Hemondu. Nije daleko od Hemonda, ali imao već ono kao zvuči dobro. Zvučilo je dobro. I uspeli smo nekako, znaš. I zahvaljujući tom nekom sceni i svemu, uspeli smo, odnosno, najviše smo uspeli zahvaljujući Petru Popoviću. Iskreno. Jer on je inače čovek bio, mi smo imali sreće da je on bio... To je čovjek koji je imao moć da daleko vidi, znaš, i to je nas zapravo i spaslo. Skoro mi je pričao da se ozbiljno svađao sa žirijem i da je napuštao žiri tražići da mi uđemo u finale, da nikako, da je to budućnost, da je to bend koji će da ostane, da su to momci i tako svašta on pričao. Ne znam šta im je pričao, ali bilo je nešto vrlo ubedljivo da su nas primili u polufinale. I kad je bilo finale, mi smo tu stvarno bili ko jedan, onako, još adrenalin kao... A pritom smo bili potpuno srećni jer smo ispunili plan. Mi smo imali plan da uđemo u finale. Dalje nas ništa nije zanimalo. Da li ćemo mi tu da pobedimo, nećemo pobedimo. Mislim, mi smo kao momci iz provincije verovali da uvek u životu pobeđuju vrednosti. Trebalo je puno vremena da shvatimo da to svet ipak drugačije funkcioniš. U ono vreme mi smo verovali tako, što će reći u prevodu da je grupa Pu, loš zvuk i ne znam, kocka šećera, da mi tu nemam šta da tražimo, da su to momci koji sviraju stvarno ozbiljno, daleko ozbiljnije nego mi, jel? I tako da iz tog nekog stava nismo očekivali pobedu. I ono se desila i to je, tako je počela Galija u stvari. A vi ste se tada bavili poslom koji volite. I to je nešto što je možda svačiji san. Da li je čovek tada mogao i da živi od toga? Ne, kakve, nema šanse. Pa mi smo bili srećni samo da sviramo. Kakve, kad ugovoriš svirku, to nikad nije postojalo... Tipa, za koliko si ugovorio? Nego džabe, bre, čoveče. Ono, kao, pa neka ulaznica koja... Pa, bili smo veći neprijatelji svojim sopstvenim ulaznicima nego bilo ko na svetu. Jer, kao, neće nam niko dođe, znaš, ono, kao... A volimo da sviramo pred puno ljudi ima, znaš, ono, kao... I sad, kao, jeste, stavimo ulaznicu kao ozbiljnost, ali naravno, pustili džabe, kakva ulaznica. Ako prodamo pet kartu za dva piva, znaš, kao, milina. Tako da ne, isključivo smo svirali zato što smo voleli, bili zaljubljenici. Ja i dan danas mojim klincima govorim, dok se ne inficiraš poslom, nema leba od toga. A da li ste imali neke situacije na koncertima koje su bile nezgodne,
Da li ste doživjeli nekad neku neprijatnost da se prekine koncert ili tako nešto? Ne, nikad. To nije. Pa nismo mi bili agresivni u smislu... Ja mislim da svaka muzika aktivira jedan određeni segment te frekvencije, te ona sama po sebi izaziva tu neku vrstu potencijalne agresivne energije. Svi mi imamo u sebi potencijalnu agresivnu energiju, kao što se i kada se govori o ljudima, govori se u tebi čući i Bog i đavo, i anđeo i đavo, jel? Zato se i kaže ta teorija da je u svakom čoveku leži Bog, jel? Tako da, mislim, sad malo sam ga onako uozbiljio, ali vrlo, mislim da smo tada već nekako osjećali tu neku tu priču i mislim da je to osnovni razlog zbog čega se nikada nije budila ta neka agresivna energija. Dešavale su se, recimo, stvari kao u Kuršumli, kada smo svirali u hotelu Evropa. Da je jedan od prvih koncerata gde smo nekako došli kombijem koje je mogo da ide samo u jednom pravcu, u drugom pravcu, nije mogo da nas vrati, pa smo morali ujutro da čekamo autobus Niš ekspresa da nas vrati regularnim sredstvima i da nekako ručno potovarimo opremu i da nekako stignemo do Niša. Hvala Bogu, nije daleko, Kuršumlije Niš i tako dalje. Ali na tom koncertu, ali to je opet bilo simpatično. Znaš, mi sad kao pravimo pauzu, a onda prilazi lokalni mangup koji kaže ne može pauza. I sad ja kao, sad vidim svi cvikanja, tetoviran čovjek, mislim ono, pakao, znaš ono, Gorče kaže pauza, ja kažem nije pauza, a on kaže da kažeš za Caki taj njegovu devojku, Angie, pazi u ono vreme Angie, ona je kao lik i Angie, mislim, kao science fiction, majke mi, to danas bi sasvim neka druga pesma bila, verovatno, znaš ono kao... I sad ja ovom kažem, nije pauza, burazeru, mora sviramo, Angie si lud, pobit će nas ovaj vreme. Dok je ovaj ukapirao, ja krećem, Angie, da sviram, ladno, i ovaj šta će morat, znaš. Kaže, što ti bre, što si ti? To čovek će nas bije si lud, rekao onaj, došao mi, pretičem, uće nas, znaš, ono kao. I tako da, tako smo se tu izvukli, znaš, ono kao. Bilo je tu i gađanja, ali ne nas, nego ono kad se pobiju, pa se, ono, sifonima, kao ona dobra, stara, komunistička vremena, kad se tuko sifonima po kafanama, i onda kad je proletao jedan sifon, vrlo blizu ovako nama, ali nije bio nama u punju, nego mi smo trebali da budemo kolateralna šteta, kao i taj moderni izraz, jel? Tako da, eto, to su bili, nije ništa bilo, da kažem, ekscesno. A plovidba Gali traje već 42 godine i vi ste upravo snimili novi album, je li tako, U raju iznad oblaka. Da. Koja je poruka koju sada šaljete? Ona ista koju smo slali pre 42 godine. I to je i bila ideja da pravimo takav album. Samo što je naravno razlika u tehnologiji, pa je on zvuči daleko bolje. Tu je i bio i producent ozbiljan, znači Saša Habić, koji je stvarno... Ja mislim da je on najbolji producent kod nas i dan danas, bez premca. Imali smo to i onda utoliko ta ploča zvuči bogatija, ali sa namerom i sa razlogom pisanja i razlogom sviranja i razlogom svega onoga što čini ova ploča su u stvari te davna 76. godina. U stvari, ploča je rađena tako da... Znaš kako, nisam bio pristalica da sad nešto kao šta danas svirati. Velika tema, znaš ono kao šta danas, a da privučemo pažnju, a da nas ljudi slušaju. Znaš, ti sad vidiš jedan svet oko tebe koji liči kao svet kroz šareno staklo, kako kaže jedna naša pesma u stvari. I sad ti da se povinuješ njima i da sad ti se trudiš da sada njima se dodvoriš, poprilično bolesno zvuči, moram da priznam, onako. I onda smo postavili pitanje gde smo mi tu kao ljudi koji zapravo sve to radimo. Zašto bismo mi uopšte se bilo kome, da kažem, naklonili? Mi imamo neku našu muziku, mi imamo neki naš san, imamo publiku svoju, koja prati taj naš san, koji verovatno sanja sličan san kao i mi. Zašto bismo mi u stvari
preko leba tražili pogaču, kad je nikada ni do sada nismo tražili. Znaš, mislim, čemu sve to? I onda smo bukvalno radili album kao davne, pre 40, tamo negde 76. godine. Polako, korak po korak, da se to meni sviđa, peci da se sviđa, da se bendu sviđa. Koliko dugo ste ga radili? Pa ja sam ga pisao, samo pisanje je trajalo 5 godina. Samo snimanje je rađeno 1,5 godina. Jer nismo koristili studio, nego smo to radili u kućnim uslovima. Ceo album je snimljen kod mene kući i kod Saše Habića kući. To nisu studije, to su ateljeji, kako da kažem, sa dobrim preampovima i tako dalje, sa tim nekim stvarima koje su dobrim VST instrumentima i sa kućnim snimanjem gitara. Naprimer, sve ono što su gitare snimljene, to su gitaristi kući, svi imamo te neke ateljeje. Snimi kući, znaš, ono, pa mi samo wave daj. Pa ćemo mi to sad cicili micili, znaš, da uklopimo i tako dalje. Suština ovog albuma je bila da se pre svega izrazi ideja. Mi nismo puno vodili računa o tome da li to u kontinuitetu svirački ima nekakav svoj kompost, kako da ga nazovem. To nas nije zanimalo. Zanimala nas je ideja šta bi, kada bih ovo vreme preselio u ono vreme, sa nekim prečišćavačem da ostanu ovi koji ne valjaju, nekako da sa ovim novim pametnim ljudima, jer sam uočio te klince koji su fantastični, ovi novi klinci, koji, nažalost, nemaju puno prostora, ali su sjajni, mislim, ja ih, ono, meni to radi samo tako. Zapravo vidim taj neki, sad pričat ću o njima, ali da ne skrećem s teme. Jednostavno tako je postavljena stvar. I onda korak po korak, ne valja, ne sviđa mi se, bacaj. I zato je trajalo dugo, jer su bile mnogo pesama koje su napravljene, pa čak je tu snimljen i taj Dorna Miro koji je nastao još pre 40 godina. I sad je tek ugledao svetlost dana, on je bio u nekoj drugoj varijanti kao Ibrica Jusić, jedna gitara i jedan glas, ali meni je to delovalo dosta dosadno, jer je dug tekst i mora da... I bio mi je izazov kako napraviti rock poemu na neki način. To niko nije radio. Mislim da je to naša prva... Da će to biti prva naša uspešna rock poema, kako da kažem. Zato što je pravljena onako... Tekst je fantastičan. Milorad Mitrović, nepravedno zaboravljeni pesnik, umro je 1907. godine. Podsjetit ću ove, da kažem, gledaoce, podsjetit ću ih, on se pojavljuje kao lik u onom filmu, seriji Šešir profesora Vujića, Šotrina, ona serija čuvena, i tu se on pojavljuje u onoj grupi naših velikana. I on je jedan od sjajnih, ja se s njega, imao sam prvi kontakt sa njegovom poezijom, kad sam bio u srednjoj školi, pa je tada postojala teorija književnosti, ja sam tu video tu pesmu, pričao Dorna Miro. Taj neoromantizam je meni fascinantan u stvari. Nije to ona priča kao, kad sam bio klinac, verovatno me taj neoromantizam nije toliko privlačio iz prostog razloga, zato što je to bila rezervisano za stariju generaciju, odnosno mog ćaleta. Sad sam ja, moj ćale, kako da kažem, zamenili smo ulogu, sad su moja deca, gledaju na mene ko ja na mog ćaleta. Dakle, meni pripada sad neoromantizam. I ne treba toga da se čovjek stidi, to je deo naše stvarnosti, našeg života. Da ne postoje takva eha iz prošlosti, verovatno sve ovo u budućnosti što smišljamo ne bi ni postojalo ili bi postojalo u mnogo jeftinijem obliku. Zato ja mislim da je taj spoj izuzetno važan. Zatim tu, pored pecinih stihova koje, moram da priznam da je on imao ozbiljan zadatak i bilo je tu dosta, da kažem, trzavica, aj tako da se izrazim, oko tekstova za ovaj album, iz prostog razloga zato što sam ja insistirao da moramo, imali smo s jedne strane Milorada Mitrovića, pa onda naši živi eminentni pisci, naše gromade, kako da ih nazovem. Te tri gromade su u stvari zapravo zadale neki vrlo ozbiljan zadatak. Ja inače imao sam kroz karijeru običaj da pišem na stihove
pisaca. U početku, ne znam, upoznu Jesen, pa ne znam, Jesenjina i tako dalje, i tako dalje. Tako da to nije prvi put da se bavim našim pesnicima, pogotovo što ja Matijinu poeziju baš volim. Onda Pero Zubac isto volim. Ja lično volim to, mislim, to je neki moj ukus, kako da kažem. I onda, to su moji junaci. Vrlo je važno se ponekad obratiti svojim junacima. Vrlo je važno nekad uzeti taj deo svesti i staviti ga u nekakav novi oblik. Ta cela ideja u stvari je Peci dala veliki zadatak i on je morao da napravi tekstove koji su bili, i to je trajalo, i to je baš je trajalo. I uspeo je, stvarno je napravio jako dobre pesme i ovaj album je ugledao svetlost dana kako, odnosno sutra će ugledati svetlost dana, ako je danas, ne znam koji datum, ugledat će svetlost dana, tako da, ne znam, ostaje publici da kaže šta, nešto više o tom albumu. Ja mogu samo da pričam šta sam hteo i da li sam zadovoljan, jesam zadovoljan, vrlo sam zadovoljan, mislim da je to jako dobar album. A vi ste svirali i sa John Cockerom i sa Bobom Dylanom, a koliko je slava uticala na vas? E, nije slava bitna, slava je primamljiva. Ali kad se najedeš tog grožđa, onda, ako si pametan, onda to je isto kao i hleb. Prema tome, mislim da slava je za budala, jevi. Iskren da budem. Zato što mislim da ko želi samo to. Okej, to se desi kao posledica tog dobrog rada i onda moraš da se nosiš sa tim nekako i tako dalje i tako dalje. Nije prijatno uvek. Jer te zaskaču ljudi i tako dalje. Ali, dobro, pristao si na to, odnosno, nus proizvod tvoje velike ljubavi, aj tako da kažem. Tako da mislim da slava nije presudna za nas i ona nije bitna u našim pričama i u našim postojanjima. Ona je samo ništa više nego pojava, kao nus proizvod. Ali bitna je ljubav. Bitno je ono šta je zapravo, šta te tera da ti zapravo pišeš, znaš. Strašno je velika sreća kad ti napišeš i kažeš, ne znam, evo sad u raju izgleda nema nikoga. Znaš, velika je to, pa kad vidiš da neko je ukapirao to, pa kaže, e, dobro ti je to, dojedo. Pa onda kad ti neko kaže, onaj pasaž, znaš, ono, sa onim gudačima, uf, kako je, kao klasična muzika. Znaš, to je vrlo lep osjećaj, na to se ja ložim strašno, u smislu da mi je, ne da rastem ko kvasac, nego zato što znam da sam za taj pasaž potrošio mesec dana, tragajući da zvuči baš tako, znaš, ono kao, čuo sam ga, ali neće slonce u lonce, znaš, ono kao, neće prstići, znaš, pa onda se ti tu mučiš jedno mesec dana, i onda dođeš do toga, u stvari. I onda si sav srećan to. I sad još kad neko primeti to, tu tvoju muku primeti, viš, čoče, to je ono zbog čega se živi, u stvari. A znate zašto vas pitam? Zato što mnogi mladi smatraju da je slava jako bitna i da se treba boriti za slavu i da je to jedna od najvažnijih stvari, odnosno cilja. A zato što je slava najspektakularnija. Sa aspekta spektakulizma ona je najsnažnija. I ona se prva vidi. Nijedna muka iza slave se ne vidi. Razumeš? Čak i ovo kad im pričaš da ti prilaze likovi pa te smaraju i tako dalje, to njima nije tako opasno. Pogotovo žene. Žene su wow, za slavu, ima da prodaš šta hoćeš. I tako dalje. Mislim, sve na svetu se dešava. I ti kad ih i vidiš, kad ih neko intervjuše, ima nekoliko rečenica, previše sam zauzeta, ako im budem imalo vremena, ne znam, druga rečenica, ovo je najbolji album koji sam napisao, i sve isto izgledaju, verovatno posećuju istog doktora, tako dalje, istog frizera, sve je isto, znaš, i tako dalje. To je posledica slave. Dakle, ja čak duboko verujem da ti ljudi uopšte ne vole muziku. Da su oni kojim slučajem ukapirali da prodajem paprika mogu da budu tako slavni i tako bogati, oni bi to radili. Muzika,
to oni nemaju pojma šta je to, a kamoli da se oni bave njom. Mislim, to realno da pričamo, mislim, to je najpošteniji izraz. To je moj basista Stanley rekao, to je odlična dijagnoza. Ja sad, ono, citiram zapravo Stanleya. To su ljudi koji ne vole muziku, tačka. I to je sve tako govor. Ti vidiš ljude koji vole muziku. Oni se prepoznaju, razumeš, ti vidiš... Kad neko voli muziju, tačno ga vidiš, kako ti kažem, vidiš da onaj sjaj u njegovim očima, vidiš tu glad za tim tonom, ti vidiš tu glad za tim stepljenjem, ti vidiš nemar prema kamerama, prema onome što je spoljni sve, vidiš taj nemar, ok, neko uspe da se disciplinuje kao Đule, na primer, koji ume i to, znaš. Ima dva lika, kako da kažem, fantastično, znaš, neko ima dara za to, ja nemam taj dar, on ima, na primjer. Ali retki su ti ljudi, odmah da kažem. Dakle, uglavnom se pojavljuju zaljubljenici u muziku gde jednostrano samo i ti tu vidiš u stvari taj štof i tako dalje. Toga nema puno, odnosno ja mislim da ima puno, ali ga nema puno u medijima, mi to ne vidimo. Jer medije ne zanimaju ljudi, posvećenici svojoj profesiji, nego i zanima spektakulizam i tako dalje. A šta mislite o tome što su mnogi mladima uzori te neke devojke koje se nazivaju starletama, a ranije su se nazivale drugačije i tako dalje? Čemu ta pojava, ajde da kažem? Pa, neznanje je veliki neprijatelj. Mislim da je reč o neznanju, u stvari, u nekulturi. I tako dalje, neobrazovanju, mislim. Ja sam se uvijek nervirao kad vidim dobru devojku koja je jako lepa i kad progovori, pokvari mi sliku strašno, onako. I uvijek sam se nervirao kad mi čoveče, Bog ti dao lepotu, dao ti sve, daj bre, nahrani taj mozak, razvijaj malo mozak, nemoj samo sise, jebote. Mislim, znaš ono kao, ima, znaš ono kao, greota čoveče, stvarno. Ja mislim da je to najveća tragedija kad vidiš dobru devojku, a ovako, skromnih duhovnih vrednosti, aj tako da kada. Ne postoji veća tragedija od toga. Toga ima najviše na farmi, znaš. Ja nekad sebe nateram da gledam to, mislim, jer moram da vidim šta je to što ljudi vole da gledaju, znaš, to više profesionalno. I onda mi jedan događaj pao u oči, ono, pojavio se, ja sad ta imena ne znam, te likove, pojavio se neki lik koji je uneo gitaru. I sad on čovjek svira boru, riblju čorbu, bajagu, ne znam, sve ovo normalne pesme, znači pametne ljude. Ti vidiš one face zapanjene, oni nemaju pojma šta ovaj svira čovjek. Ti vidiš jedno more, jedna tišina buraziru, onako užasna tišina. Samo dvoje, troje su pokušavali tu, su se nešto kao, po nešto su čuli, pa ti vidiš da su to bili neki slučajni trenuci njihovog sazrevanja, tako da krstim. Svi ostali, totalna tišina. I ti vidiš u stvari sastav... A oni nisu krivi za to, iz prostog razloga, zato što njihove informacije tog nekakvog spektakulizma se ne dešavaju na poljima intelektualnih vrednosti, nego na poljima antiintelektualnih vrednosti, razumeš? I kada je taj spektakulizam dominantan, a on je pre svega dominantan da bi vlasnik televizije zaradio više para za što mu je moguće kraće vreme. Prosto, novi kapitalizam je doneo nova pravila igre, jel? Tako da, ogroman broj njih, jednostavno, ono što im se nudi, oni to uzimaju i perceptiraju i obrađuju. Ne kažem da su glupi, ali je šteta da ti bofl robu obrađuješ. Mozak počne šlajfuje, znaš, mislim, nema šta dobro da obrađuje, kako da kažem. Tako da, ponekad se dese, ali onog trenutka kad im se desi prosvećenje, kako da kažem, oni tog trenutka nestaju sa scene. Jer kad otkriju da postoji drugi svet, mnogo lepši i mnogo pametniji, kako da kažem, i sa mnogo više razloga svega onoga što se može zvati život, onda oni počinu polako da traguju. Tako se desilo i sa mojom čerkom, znaš, dobro, ona je klinka bila, znaš. Na svu sreću se desilo mnogo ranije, kad je ona, ne znam šta je bila, prvi razred srednje škole, drugi razred, tako, taj uzred.
Ćale, otkrila sam, znaš, koji band, Pink Floyd, ja kao, pa, u nesvjesna. Onda ja otvaram raf, pile moje, evo ti, kreni odavde. Znaš, otkrila Pink Floyd, čoveče, znaš, znaš, ali to je super, znaš, i oni, zato se i dešava to, da oni, svi oni u jednom trenutku počnu da tragaju za tim nekim svetovima koji su bili pre ovaj, i onda shvate kako ovaj svet danas baš ne nudi ništa. A koliko ljudi u stvari vole da gledaju to kad se svađaju tamo na tim realitima? Nemam pojma, pa ja mislim da... Ja mislim da to ljudi vole da gledaju svi oni koji imaju problema kući da bi videli da negde postoji i gore. Pa kaže, a vidi bre oni, a vidi kod nas. A taman sam mislio da smo mi najgori. Znaš, ono, kao da bi... Znaš, to je ta fora, znaš, i zato ljudi to gledaju. Jesu svi bre u ludilu nekom, znaš, ono kao... Ali, na primer, ti programi se sami finansiraju, tim SMS-ovima. Faktički, gledaoci finansiraju sve te realitije. A u isto vreme, kad se prave neke velike akcije za lečenje dece, ono, pošaljite SMS i tako dalje, nekako ne ide... Ne ide to tako lako, ne nailazi na tako veliki odjek kod nas. Pa negde je pukla ograda za tor, pa se to rastrčalo malo, kako da objasnim drugačije. A kako gledate na tekstove, na primer pesama gde se propagira nemoral, preljuba, kriminal i tako dalje? To je nešto što je sada najviše u trendu, ajde tako da kažem. Pa ja mislim da je to ličenje naše stvarnosti, pre svega koje se ogleda u toj nekoj političkoj slici. Moram da priznam tako. Jer oni su vođe sada, preuzeli vođe tih nekakvih estetskih vrednosti. I ako ti, gledajući na televiziji, shvatiš da ćeš postati neko tako što ćeš da mazneš nešto, tako što ćeš se baviti kriminalom, onda ti kreneš tim putem. Razumeš, to je logično. Jer je sasvim prirodno kod mladog čoveka da želi da bude neko. Svi smo mi kad smo bili klinci sanjali da budemo neko. I svi smo normalno iz nedostatka gomile znanja i obrazovanja, naravno po definiciji išli linijom manjeg otpora. To je ta priča o demokratiji koja je toliko falš, bih rekao, i toliko tragična za sve one zemlje poput Srbije koja je imala razvijeno to nekako domaćinsko, tu neku svu domaćinsku priču. Samo se na jugu još malo sačuvao taj nekakav domaćinski običaj, sve ostalo je odavno, odavno razoreno. Upravo je ta priča, ovo što ste sad postavili pitanje, tu je ključ u stvari odgovora na sve ono kao šta se dešava kod nas. Jer kad vi vidite takvu neku estetiku i kad vi vidite da je ona, ne znam, nešto kao postigla fascinantno i kad vi vidite te pojavljivačice ili te pojavljivače, kako da kažem, za koje kad postavite pitanje, a čime se oni bave, niko ne zna odgovor na to pitanje. Znači, profesija kao takva je izašla iz vidokruga ciljanosti, odnosno ciljane grupe. Dakle, vrlo je važno sada staviti u prvi plan, ja čak i mislim da se to tendencijalno radi, da je to namera u stvari, da je to i plan. Suviše mi je, kako bih rekao, česta pojava da bi to bilo slučajno. Tako da dakle, izbacite taj plan, znači taj cilj, vi dobijate ništa, znači dobijate nešto što se zove pojava i da pritom ne znate zašto se to dešava. Kada dobijate nešto bez sadržaja, da je predstavljeno kao nešto, onda vi naravno počinjete da tragate za tim. Prvo, morate da probate da odgonetnete šta je to. Pa pošto ne možete dobiti odgovor jer nema odgovora na to pitanje, onda vi jednostavno počinjete da oponašate stvar. To je prvi oblik, eksplicitni oblik funkcionisanja kod mladih ljudi. Dakle, kada učite i sviranje, kada učite ponašanje, vi to oponašate stvari. To ti je kao ovi klinci zvezdice koje zapravo, kako bih rekao, samo oponašaju one starije pevače, znači kopiraju tačnije, kako bih rekao. Ali tu nema interpretacije, jer nema sadržaja, samo je kopiranje, tako dalje. Kad samo kopirate, onda dobijete to. I onda, kada upoznate takve likove privatno,
prosto se iznenadite prazninom koju oni udišu, jer oni jadni nisu ni mogli negde to daš. Nisu oni krivi, ja nisam sklon ka tome da pono osob kritikujem nekog, nego bi više sam sklon da kritikujem pojavu, jer ona je nudi jedan začarani krug iz koga se ne može izaći srećan. To je krug u kome kad uđete, vi ste tu u paklu, znaš ono, što kaže moje ćale, sinko, kad pogleda neku takvu, znaš onako, sinko, ako kad hoće Bog da te zezne, on ti uvali takvu ženu. Ne treba niko, ne treba ti neprijatelj, Murazeru, znaš ono kao, eto to je to, da. A u stvari ispada da je estrada kreator, a ne lakmus papir društva, jel tako? Pa, obrnuli smo stvar. Problem je u tome, to je počelo još onda kada su počeli ovi narodnjaci da govore da treba dati publici, i sad svi ovi, i političari tako, rade, da, inače tako misle, da treba publici dati ono što oni traže. I onda si došao do potpuno sulude jedne forme. Veliki ljudi, značajni ljudi su jednog naroda, vaspitavaju svoj narod. I oni služe da budu primer gde treba stići. A ne obrnuto, ne treba veliki ljudi da ih vaspitava narod, nego obrnuto treba, jer narod se uči. Jer svaki narod je dovoljno primitivan i dovoljno bogat. Sve zavisi onoliko koliko mu se posvećuješ i koliko ga plastifikuješ i koliko ga vaspitavaš, kako da kažem. Ne kažem da sam ja sad vaspitač jednog naroda, mislim da je pogreš, nisam ja toliko pretencijozan, da kažem, i tako dalje. Nije mi to namera, ali svi uspešni ljudi, govorimo i o umetnicima, sportistima, naučnicima, profesorima, doktorima, znači sve ono što je najvrednije u društvu, to je to što treba da bude cilj u stvari. I na njima treba da se baziraju društvene vrednosti, a ne na ovim bezveznjacima, čoveče, mislim, to je naš potpuno suludo. Cela stvar je okrenuta naopako. Ja mislim da će to jednog dana se desi, jer već vidim da ljudi pucaju polako, u smislu da i ti isti narodnjaci baš i nemaju toliko posla koliko se priča da sad oni tu, ne znam, nemaju vremena čak ni da razgovaraju jer su, znate, prezauzeti. Rekli ste da su i mediji krivi za to. Vi sad kad odete na trafiku da kupite neki tabloid, vi pogledate te naslovne strane, one su gotovo jednake naslovnim stranama nekih časopisa za odrasle, faktički. Znači, nema više neke velike razlike u toj ponudi i u tome što se plasira. Dakle, ide uglavnom samo površina. Dakle, kada kupite neki tabloid, pogledajte naslovnu stranu i pogledajte neki erotski časopis, gotovo da su iste naslovne strane. Sve to što si sad rekao je razlog novac. Treba zaraditi što više para za što manje vremena i ne birati sredstva. Ja sam siguran da u medijima, nekim listovima, neću nikog da pomenem, ali ima tu dosta listova, pogotovo tih tabloida, to su listovi koji se ne bave novinarstvom. I to je potpuno pogrešno to tretirati kao novine. To su ljudi koji ispričaju neku priču. Uopšte nije bitno da li je istina ili nije. Znaš, nevažno je, istina je totalno tu krajnje nebitna stvar. Nego je važno da ona zazvuči tako da ti kupiš, i opet je to u stvari onaj isti sindrom koji se dešava i ona ista hemijska pojava koja se dešava kada gledate reality. Vidi ovih čovječa, znači, a taman sam mislio smo mi najgori, znaš što ću kada. Tako da mislim da je to hranjenje nekog svog ega i pravdanje na jedan najgluplji način, pravdanje svog ličnog neuspeha, jer se to ne vidi šta je u tvojoj kući, jel? Ali ovako sad ti sam pred sobom si čist, jer kao pogledaj, hvala Bogu, nismo ovo, ćutu, jo, vidi ovo, sačuvaj me Bože, i tako dalje. Ali svi čitaju, razumeš, upravo da bi videli da oni nisu to. Jel? Da, a stanje na televizijama, nema obrazovnog programa više uopšte. A to je država kriva. To je država kriva i to odgovorno tvrdim, zato što smatram da kada dajete nekom nacionalnu frekvenciju, morate da mu date pod nekim uslovima. Ali svi ti uslovi su tako postavljeni da jednostavno gomila njih možete da izbegnete, jer su neki ljudi u tom
sastavu te neke priče, da se to jednostavno ne kažnjava i tako dalje i tako dalje. Ono što bi moralo, bar jedno 100 puta su do sada morali da zatvore neku televiziju, razumeš? Ali nisu. Zato što pera ima ujaka. Razumeš? I to je to, znaš. I sad, nemam ja ništa ni protiv ujke, ni protiv pere, da budem iskren. Ali imam protiv te krajnje licemerne priče u kojima svi oni odvedu svoju decu u inostranstvo. Šta smo mi, koji ne možemo svoju decu da izvedemo u inostranstvo, koji treba da i voleli bi da žive i da rade ovde u ove zemlje, jer ovo jeste njihova zemlja i tako dalje, i treba da bude njihova zemlja, i treba sutra da je uređuju kako, eto, oni misle, kao što mi probamo da je uređamo kako mi mislimo. Ne baš svi, tako dalje, ali dobro. U principu, aj tako nekad lepo zvuči, i tako dalje. Ali, okej, šta oni rade? Sad oni nama serviraju taj neki bofol robe samo da bi on zaradio veću lovu, a mi slušamo to i imamo ogromnu muku iz prostog razloga, jer nijedan roditelj nije dobio bitku u tom procesu socijalizacije. Ili ako jeste, jako je mali broj. I sad svi krenu da kukaju tražići neke vampire čudne, krivce za to. Pa je tu školstvo, pa su tu. No. I sad ti zamisli jednu priču, znaš, no, potpuno, ja se sećam, bre, u ono moje vreme, bre, čoveče, nisi, bre, smeo, bre, da povisiš glas, bre. Ti si morao da paziš kako se obraćaš nastavniku i profesoru. To je, bre, to su bile sive eminencije, to su bili ljudi od ozbiljnog autoriteta. Sad ti da uvediš dečija prava, to je meni najlicemernija stvar na svetu. Ne postoji ništa licemernije nego kad kažu to su dečija prava. I ti sad, ajdemo da analiziramo, to ide ovako, to su mali budući ljudi. Mi pravimo od njih ljude. Dati čoveku koji se pravi da ima neka prava, ja stvarno ne razumem zašto se to radi. Zato što taj... Prava podrazumevaju i obaveze. Ako ti nemaš obavezu da imaš obaveze, a želiš da imaš nekakva prava, onda je to ozbilja neki disparitet i neka disharmonija u shvatanju stvari. Dakle, ako ti jedan učenik dođe i kaže, lupi šamar nastavniku, čoveče, tu nema maloletan, To čoveče zove, dođe psihijatar, pa onda pogledaš roditelje, pa pogledaš decu, tada je to tako bilo u ono vreme. Odmah i roditelji, svi burazeru, odmah krećemo da ih gledamo. Znaš, tako je bilo nekad. Znaš, odmah se tu uključuju ozbiljne strukture koje posmatraju ceo lanac tih problema. Pa onda država je ta koja to sankcioniše. Jesi to uradio, brate, oderem te od kazne. Još ako imaš lovu, super, divota, razumeš. Nije to ovo što ja pričam... jedna, da kažem, utopistička to, ili autokratska, da kažem, ideja. To je bilo nekad i bilo je sve u redu. I imali smo sjajno društvo, imali smo sjajnu decu. Imali smo probleme, naravno, i tada je bilo onoga, pojavi se neki disident, bilo je lopova i krimosa i tada. Ali znaš šta je fora? Oni nisu bili glavni junaci naših ulica. Naši junaci ulica su bili glumci, sportisti, ljudi od integriteta, o ljudi koji su nešto zna, nešto postigli. To je velika razlika. A da li možete vi, na primjer, da dođete do izražaja danas? Ipak ste vi pisali i muziku za predstave, pisali ste muziku za Zonu Zamfirov, za Pljačku Trećeg Rajha, vi ste na neki način i kulturni radnik, samo 2%, kako kaže statistika, ljudi kod nas ima kulturne potrebe. Kako možemo tu nešto da uradimo? Da? Kulturna potreba se razvija, tačka. I mora neko da se bavi, odnosno država mora se baviti tim. Dakle, kada bi se pridržavali svi onoga što je dato nacionalnim programom, ako ga uopšte ima, ako je to, pa ne znam, tim nacionalnim savjetom, pa ne znam, kontrola svih tih programa po medijima, kada bi se svi bavili tim, prvo, pola medija ne bi postojalo, ili bi moralo da obuče neko drugo u ruho, odelo, i samim tim bismo imali, počeli bismo da razvijamo tu potrebu za kulturom. Potreba za kulturom se javlja tako što se to vaspitava. U moje vreme, moji roditelji su jednom nedeljnom smo išli u Narodno pozorište u Nišu.
I znamo, u nedelju ide se u pozorište. To je bio običaj. Jednostavno se tako išlo, znaš. I to nisu trebale neke velike pare, da se razumete. To su on, moji su bili stvarno obični radnici i tako dalje. Ali tu mora da se počne od toga. Od ti stvari. Pa onda mora da se počne od toga da naši najveći i najvredni ljudi moraju da žive kao... da imaju veće, ne plate kao plate, nego... Sramota je da, ne znam, naši nastavnici, profesori žive tako kako žive. To je stvarno velika sramota. Mislim, oni bi morali da žive daleko bolje, jer im to status, trebao bi status da im garantuje to. Naravno, oni bi morali da imaju neuporedivo veću odgovornost, samim tim i neuporedivo veći mehanizam. Država mora da stane iza njih i da bi napravila to nekako društvo. To po svim segmentima morate da uradite. To nije samo jedna stvar, jer kad se samo pričate o jednoj stvari, to jedna lasta nikad nije činila proleće, te reće ni ovo. Tako da mora celo društvo nekako da se nekako promeni. Ja ne vidim kako se to može desiti, iskreno da budem. Ozbiljan sam pesimista, a što se mene tiče, ja sam dovoljno mator i imam već 63-4 godine. Mislim, muzika je moja igračka. I ja jako lepo živim sa tim. Ne živim, ne znam, na visokoj nozi, živim onako da mogu uvek da svratim u kafanu kad god hoću. Mogu da odem. Znaš, sve neke svoje potrebe koje nisu uzgred rečeno ni velike, mogu da zadovoljim i ja sam zapravo srećan u toj priči. Dakle, moje viđenje stvari, odnosno moja pozicija je u ovakvom jednom svetu krajnje nevažna. Mislim, ja je tako vidim. Krajnje nevažna. Važna je za mene, jednostavno. Ali, mislim, pitanje glasi, nagradno pitanje, šta je sa ovim klincima? Kako će oni doći do tog nekakvog sveta? Jer nismo mi bitni, bitni su oni. A u vašim tekstovima često se pominju gradovi bivše Jugoslavije. A šta je danas ostalo od tih mesta? Ta mesta su, gotovo sva mesta su promenila svoje lice i naličje. Niti je Beograd ono što je bio nekad, niti je Niš ono što je bio nekad, a čujem i Zagreb nije ono što je nekad, Sarajevo daleko nije ono što je bio nekad. Dakle, niko nije se usrećio u toj nekoj priči. Svi smo mi na neki način ozbiljno promašili temu, u stvari. Da onog dana kada smo rešili da promenimo sistem, da sa socijalističkog sistema pređemo na komunistički, kapitalistički sistem, mislim da je tog dana počela tragedija. Jer, kao što znamo iz osnovne škole i srednjih škola, šta je kapitalizam? Prvo, u kapitalizmu mora da bude akumulacija kapitala. A kako se akumulacija kapitala najbrže stvara? Pa kriminalom i ratovima, čoveče, ne znaš, ono kao otimačinom, drugim rečima. I to se i desilo. Razumeš, Al Capone ovde, Al Capone tamo, Al Capone tamo, onda i tako daj, ono, razumeš, mislim, skupili su se ljudi i, kako da kažem, svako je uzeo svoj kolač. I pritom svim ljudima objasnio da je normalno da uzimaju oni kolač, jer oni brinu o našim nacionalnim vrednostima. I dok smo se mi tukli i raspravljali oko tih nacionalnih priča, oni su postali jako bogati. Divna stvar. A gde smo mi svi koji smo, iako smo poverovali, makar za trenutak u tu priču, gde smo mi? Pa mi smo svi na ulici, je li tako? I tako će ti ispričati svaki normalan čovjek i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u bilo kom delu bivše Jugoslavije, kad govorimo o običnim ljudima. Tu je, znači, nastala jednostavno akumulacija kapitala koja se nije baš tako srećno baš prijatno da odvijala i tako da gledam. A vi niste nastupali u Hrvatskoj nakon rata? Da li vas pozivaju? Ne, niti nas pozivaju, niti mi ono kao... Voleli bi da sviramo, jer tamo ima puno onih koji vole Galiju. Ja čak i mislim kada bismo prošli tamo da bi dosta svirali tamo. Čini mi se, na pamet pričam, možda i nije tako. Ali meni se čini da tamo ima jako veliki broj naše publike i da bi to bilo jako dobro. Po čemu to nekako, ajde, rasuđujem? Pa tako kad god imamo koncert gde smo blizu te granice,
uvek se desi da po nekoliko autobusa dođe na koncert. Ti znaju da ne mogu da nas vide tamo. Ali to neka obstrukcija vas? Ja ne mislim da je to obstrukcija, mislim da je to neka vrsta nakaradnog nacionalnog programa njihovog u kome se sve što podseća na bivšu Jugoslaviju ne sme biti zastupljeno u medijima. To je tako. A onda imate, kad na to dodate isti taj bitka za smukom stečeni novac, jel, po medijima, koji isto vlada i kod nas, jel, onda je to kao duplo golo u dominama, kako da kažem. Ti kad pogledaš, dovoljno je da pogledaš koliko nam je izliv para, na primer, koliko novaca ide od autorskih prava, koliko Sokoj plaća novac za izvođenje njihovih dela, a koliko oni nama plaću, ti vidiš da je tu katastrofalan nesmrno. Mi njima, da recimo, plaćamo nekih oko 2 miliona evra godišnja, a ja mislim da oni nama ne prelaze 100.000. Jer naše pesme se jednostavno ne vrte. Jer su oni napravili taj sistem kao udružene radiostanice, to je taj hrt sistem naš i tako dalje, i onda samo one lokalne staničice vrte tu i tamo. I tu i tamo neko od ovih naših uspe da prođe, uglavnom ovi novi, kako bih rekao. Uglavnom, retko ti od tih starih bendova da tamo svira. Takav je moj utisak iz prostog razloga, jer ne postoji nikakav razlog da oni to rade daleko perfidnije. Ja nikad neću da zaboravim kad je ono, odmah posle rata, kad je Dugme trebalo, Bregović, kad je trebao da svira tamo, a onda je otkazan koncert zbog neinteresovanja. To mi je ostalo onako u sećanju. To je model kako oni to rade. Za razliku od nas koji smo daleko otvoreni, što mislim da je divno, mislim da je to plus kao ljudi, dobro je što smo tako otvoreni, mi ćemo imati mogućnost da čujemo sve, a oni, boga mi, ta zatvorenost nisam siguran da će na dobro da izađe. A da li ste bili u kontaktu s nekim od kolega iz Bosne i Hrvatske tokom rata? Nema problema između ljudi. Nema problema između ljudi, da se razumemo. Mislim, mi stalno pokušavamo da konflikt akumulacije kapitala prenesemo na obične ljude. A nikada konflikt na obične ljude nije ni počeo, niti je postojao. Postoje u smislu da su se ljudi zatekli na bojištima, pa su, ne znam, kad neko stavite u tom ludilo, u tu neku ratnu situaciju, pretpostavljam, onaš, mislim, kad te izmislim iz neke tvoje logike i tog nekakve svesti, naravno da ti postaneš ono što nisi, jel? I verovatno traume ostanu zauvek, ali to je jedna priča. Ali suštinski ti ne postoji nikakav antagonizam i nema nikakvog razloga da postoji između ljudi iz Hrvatske, Bosne, Makedonije, Crne Gore i tako dalje. Uvek je postojao antagonizam između glupih i pametnih. I to je jedina podela koja postoji u stvari. I uvek su te nervirali budale, razumeš? A uvek si volao da sediš sa pametnim ljudima i si prosto imao šta da pričaš. I ti nikada nisi znao, bar se ja sećam u ono vreme Jugoslavije, nisi znao ni ko je musliman, ni ko je Hrvat, ni katolik, to te uopšte nije zanimalo jednostavno. Mislim, stvarno nebitno je bilo, znaš, ono kao, samo saznaš da je, ne znam, iz Zagreba, ono kao, ali ti ništa ne znači to, kao, i tako dalje, okej, on je okej lik ili je Serovnja, znaš, mislim, kao, i dalje nema. Tako da ja ne verujem u tu priču, mislim da je ta priča o antagonizmu nama sa tendencijom nametnuta iz... Da bi John bio bogatiji, je bio, mislim. A da li su to u stvari ti koji su nametnuli, to su oni čiji ste, vi ste u stvari od majke tražili da vas odvede na Brione, da vidite sobe, salone i male avione. I da li su to ti? Ne, potpuno sam pogrešno shvatio pesmu. Pesma je govorila, ona je pričala, to je Daleko je sunce album. Taj album je govorio upravo o ovome što smo sad pričali, gde je rušenje jednog sistema i stvaranje novog sistema i začudnog buđenja nacionalne svesti, koja je otišla u jednu nacionalističku, da kažem, priču. Nije otišla, i svi smo mi, i ja sam jedan od tih, koji je poverovao da ta nacionalna svest koja je stalno
kao uvertira ovih događaja je otkucavala 15 godina u medijima na mala vrata. Pa kao loše je zato što naša nacionalna svest nije dovoljno razvijena. Kako nam je prethodni sistem tu nacionalnu svest oduzeo. Onda slučajno odem da sviram u Hrvatsku i čujem i kod njih potpuno istu priču. Ali potpuno ista priča, čoveče. Pa kako smo mi krivi zato što on nema veliku platu. A ovde isto to pričaju kako su oni krivi jer ovaj nema toliko veliku platu. Tu govorimo, izmišljena je priča za svaki level. Za svaki intelektualni level je izmišljena priča. I ti vidiš da ta priča i tamo i ovamo protiv jednih i drugih. Tako da na trenutak sam pomislio da s tim što sam ja nacionalnu svest smatrao kao kulturološka vrednost i da je jako važno da se razvija i dan danas mislim da ta nacionalna vrednost mora da postoji u svim ljudima i da je jako važno razvijati to, ali ne u pravcu nacionalizma, nego u nacionalnoj svesti. To je velika razlika, jer nacionalna svest ne negira tuđu nacionalnu svest, nego se razmenjuju, iskorišćavaju jedna drugu, odnosno oplemenjuju jedna druga. To ono isto što se dešavalo u Jugoslaviji u stvari. To smo već videli na delu, mislim, nema potrebe da pretpostavljamo to, jel? Tako da, ja sam verovao u to. Pogotovo što se zveckalo oružjima i ja sam zaista mislio da je to buđenje nacionalne svesti i to morate da radite kroz svoju prizmu, znaš, mislim. Jer na početku sam rekao, pripadnik neke, da kažem, verska pripadnost se dobija rađanjem. Niko od nas to nije ni birao, niti odlučivao, je li tako? Ti kad se rodiš, ti si odmah to, jel? Zato i pravoslavlje, u stvari. Da. Zato što polaziš od sebe, verujući da će svi oni isto tako, ja sam tako, možda sam i bio sam naivan, definitivno vreme je kako da kažem... Da li je pravoslavlje ili pravoslavlje? Svesno smo išli na pravoslavlje. To je vrlo svesno rađeno, da se odmah dogovorimo. Zato što je, to je taj, da kažem, marketiški zez, kako bih rekao, da bi se ljudi, znali smo da će svi da pomisle, da spoje te dve reči. I tako da je, to je odmah bilo to. Ali... to je urađeno iz prostog razloga da praktično ne bismo bili vezani za tu neku eksplicitnu za versku, da kažem, konotaciju. Znači, kada ti neko kaže, ti kaže, to su dve reči, i ti eksplicitno nisi to govorio, ali suštinski jesi, u stvari. To je ta razlika između suštine i onoga, tog nekakvog prakticizma i tako dalje. Ali šta je namera bila ta? To je vrlo bitna stvar. Ja sam zaista verovao da će svako iz te neke kulturološke vrednosti u stvari da odbrani tu neku našu zajednicu. Međutim, desilo se suprotno. To je pogotovo što se mi nismo uopšte pitali ni za šta. Samo tek saznamo i vidimo da neko napravio spot. I to zamisli spot gde topovi tuku, nemam pojma gde tuku nekog. I ko tuče, znaš, ono, ne da nije, znaš, mislim, razumeš, to je bila jedna klasična zloupotreba, jedne divne ideje, koja očigledno nije uspela. A vama je verovatno bitan društveni angažman, kao i mnogim muzičarima, je li tako? Pa i nije i jeste. Sve zavisi. Zavisi. Kada bi nam ostavili profesiju na miru, onda ne bi bilo nikakve potrebe za društvenim angažmanom. Jer to su ulje i voda, to nema nikakve veze jedne sa drugima. A da li je bilo zloupotrebe? Naprimer, vi ste izjavili da su vas terali da pevate u Prištini. Ne, nikada, mene niko nije terao, ja sam uvijek sam išao tamo u Prištini i svirao. Ja sam možda si shvatio to ovako, ono što je bilo teranje, pađi sad. 80. godina, kad je bilo ono velike? 80. da. Godine, kad su bile one velike demonstracije tamo. I onda, znaš, u ono vreme sistem je bio jak. Jel da, tamo vojska i policija uradila šta je trebalo, smirila je tu neku pobunu da se Kosovo otcepio, jer oni odavno to rade. Jedan novinar je mene pitao, pokušao da analiziram zašto nemaš kartu ni do Prištini, i onda sam njemu objašnjavao da je taj problem na Kosovu, pitao sam ga koliko ima godina, rekao mi je, ne znam, 77, ja sam rekao, a vidiš,
bar 10 godina pred tvog rođenja, koliko se ja sećam, a po predanju mojih roditelja i da, i ranije, postoji ogroman problem na Kosovu, gde su Šiptari non-stop maltretirali srpske živalje, terajući tako da im život na Kosovu bude nepodnošljiv. Ljudi su normalno, a s druge strane ne znam kako su uspeli da im nude abnormalno veliku lovu, da im otkupe nerealnu lovu, znaš, sad ti ono kao, ne znam, kuća vredi, nemam toliko, a on mu nudi 5 puta više. Kof, ti sad kažeš, vidi bre, bolje ću se oselim, ali neću da ih gledam i neće niko da me maltretira i tako dalje. Pošto se to konstantno dešavalo pred očima javnosti, pa i svetske javnosti, jer glupo je da ne kažemo da oni to nisu znali. E sad, problem je u tome što mi uvek, kad govorimo o svetu i tim ljubim, mi polazimo sa aspekta logike i poštenja, a ne sa aspekta interesa. To znači da su oni još 60. godina planirali da otcepe Kosovo od Srbije i to je bila cela akcija, sve vreme je trajala u tom pravcu i vrlo je bila perfidna. I stalno je se to radilo i tako dalje. Znači, priča o Kosovu je daleko, daleko starija. Dakle, jedan od tih događaja i pokušaja je bio taj 80. godina. A onda smo svi radili, tada su nam gazde bili domovi kulture. I ja se sećam da je Bane zvao, nešto pravi se, bum Kosovo, si lud bre, Bane bre, još bre nisu pokopali one bre, si normalan, ko zna šta bilo tamo, viš televizija, ono kao, odmah dodaš puta 10, znaš, ono kao, on kaže, mora da se ide, svi muzičari pravi se, svirate samo, nema problema. I mi smo stvarno morali da odemo, tad su organizovali bum Kosovo, festival rock muzike u Prištini i mi smo tada bili. I to mnogo smešan događaj je bio, čoveče. Ja sam teo da umrem od smeha. Mislim, nekad sam se smeo, nekad baš ti knedla bila u grlu. Naprimer, izađeš na binu i sad gledaj kako izgledalo. Boro i Ramiz krcat. Parter, pun burazu. S tim što nijedan ne gleda u pravcu bine. Svi gledaju levo i desno. Znači Murija dole sve u civilu. Levo Šiptari, desno Srbiji. Pakao, burazeru. Sad ti kad izađe šiptarska grupa, leva, bato, pakao. Desna, muk. Izađe srpska grupa, obrnuto. Ovi ćute, a ovi na glavu padaju. I mi sad kao najozbiljnija srpska grupa izlazimo, ovi tužni, samo što ne plaču. A ovi najsrećniji na planeti. I ja gledam ove napred, sad mnogo je zajebano da sviraš, znaš. Ti ideš napred, tu ti je publika, ti sad moraš ovako, jer ovi napred uopšte ne gledaju tebe, nego gledaju levo i desno, znaš, ono, i sve je ona dnevna svetla, ona radna, ona bela svetla, znaš, nema ono light, kakav light, to ne postoji. I ja budala, hoću, kao, ludak, hoću onu levu stranu da ih malo, znaš, za mene je to sve bila publika, daleko sam ja bio od ovoga što sad pričam, razumevanje i shvatanje situacije. I ja onima kao, znaš, ono kao, kad viš, ja, ovako, i oma na desnu stranu, mani ložnju u razeru, znaš, eto to je, ako je to bilo teranje, mislim, a jeste, na neki način, ali to je, znaš, drugačije to, kako ti kažem, ti si tada bio, država ti je davala sve i imala je pravo da ti traži, da budem iskren. Danas država ti ne daje ništa i samo traži. To je velika razlika, znaš, mislim, danas ti moraš da svaki pedalj svog dostignuća moraš da uradiš takve neke gimnastike, moraš 100 pere da upoznaš, moraš da uradiš stvari koje ti nikad u životu ne bi pale na pamet da ih radiš, da bi uspelo ovo tvoje. Okej, i nemam ništa ni protiv toga, ako ćemo iskreno, zato što svi smo mi, kada smo se bavili ovom muziku, radili sve da bi ovo što radimo zapravo uspelo. A koliko su vas puta cenzurisali? Vi ste, na primer, hteli za taj album Digni ruku da predstavite omot sa Alijem Sirotanovićem. Bilo je. Pa tada je PGP bio onako ozbiljna kuća, znaš, u smislu da su, ono, sad pokušavaju isto da se vrate, što bi ja onako volao i sve snage, jer to je ozbiljna kuća, u stvari, inače, nacionalna kuća koja mora da bude najjača, mislim, po defoltu. E, tada je bila najjača i postoji su ozbiljni urednici. I mi kad smo dali, mi smo, tada je omot trebao da bude Alija Sirotanović na naslovnoj strani, znaš.
Jer, zašto Alija Sirotanović? Pa, u ono vreme je pojam pravde bio neprikosnoven. I onda za sve nas je bilo prosto neverovatno da na Kosovu ne može da država sprovede pravdu. To je bilo prosto, svi smo bili u čudu. I zato kad se pojavio momak koji je rekao ovde ne sme niko da vas bije, svi skočili u razeru, evo ga, konačno jedan. Znaš, ono kao, u tome, mora da znaš uvertiru, zašto se neke, sve ima, svaka priča ima svoju uvertiru. Tako, mi smo tada to onda hteli da stavimo Aliju Sirotanović. Alija Sirotanović je bio sinonim radničke klase. I zato je bio na novčanici od 10 dinara, ako se ne varam, je li tako? Možda i 100 dinara, ne znam sad tačno, mislim, treba pogledati, zaboravio sam, ali bio je tu. I on je bio simbol radničke klase. I onda kao simbol vrednosti, simbol rekorda, simbol požrtvovanosti, simbol svega onoga što bi jedna država trebala da ima u nekakvom svom sastavu, da kažeš, eto, nagrađeni požrtvovani momci i tako dalje, i to običan radnik koji tovaruje ugalj tamo negde u Zenici ili nema, i tako dalje, i tako dalje. Ta priča je ta slika koja je govorila kako smo izdali jednu tu ideju o tom poštenju, o toj pravdi, je zapravo trebao da znači ta slika u stvari. I naravno da nisu dozvolili jer je to jasno bilo da drugovi gore, to je bilo kao da je to ne sme baš tako da se predstavlja. I tako dalje, jer oni očigledno nisu imali ključ za Kosovo. A koliko je politička priča, na primjer, pesma Eurovizije? Potpuno. Ali potpuno. Ja se čak i zezanja kad neko pobedi, ja kažem, sad će tu rat. Isto tako bilo. Uglavnom se tako dešava. Jedino u nultim situacijama kad oni nemaju očigledno neku temu, može da se desi, to su ta nulta vremena kod njih, može da se desi da pobedi i muzika. Jer muzika je tu krajnje sporedna stvar i ja čak nisam za to. Ja mislim da mi ne treba da učestvujemo u Euroviziji, prosto mislim da samo bacamo lovu. Potpuno bolje te pare uložiti za snimanje nekih klinaca, sa tim parama možda napraviš 2-3 albuma nekim klincima koji počinju, veća korist bi bila, bar bi čuli nešto pametno što klinci govore. Ja bi to radio, na primjer. Ja bi napravio, recimo, ako već prave te neke emisije o, ne znam, Prvi glas Srbije, Prvi kompozitor Srbije bi, recimo, napravio, na primjer. Pa da vidimo šta deca pišu, šta govore, koje su njihove misli, šta ih muči. Mi o njima ne znamo ništa. Pa, da li ti je jasno da ti kad gledaš, ti na osnovu onoga vidiš, ti vidiš, pojavljuje se neki lik koji je, ne znam, reper, na primjer. Ti nemaš pojma ko je on, a on ima 5-6 miliona pregleda. Ti tačno znaš da jedna čitava jedna zona mladih ljudi su nama potpuno van vidokruga. Mi ne znamo šta se dešava tu. Oni imaju potpuno internu nekakvu komunikaciju, priču. To znači da mi zapravo ne bavimo se njima uopšte. Što je, naravno, ne treba ti nekakva pamet da bi to zaključio i tako dalje. Čak i činjenice kada imate ono, kad gledate liste, ne znam da si gledao nekad listu onoga gledanosti programa. I sad broj ispitanika i sada njihovu starosnu granicu da pogledaju. Najveći broj ispitanika, čak 80% su ti, možda sam pogrešao za 10% ili tako dalje, ali ogroman procenat, je između 45 godina pa na gore. Dakle, šta se dešava posle 45 godina pa na dole? Šta znamo o njima? I tako dalje. Očigledno da je cela priča je napravljena tako da se instruira ili formira podatak onako kako odgovara onima koji ubiraju dobit od toga. Eto. A da li je ostalo u prošlosti nešto što biste danas promenili ako biste bili u mogućnosti? Dakle, ako bi nekim čudom imali vremeplov, da li bi nešto ispravili? Pa probao bi da ispravim ako je već morao da se ruši sistem, ako smo već morali da pređemo u kapitalizam, što je i bilo realno, ako hoćemo i
i tu da budemo pošteni, jer već on je komunizam i socijalizam je bio već ozbiljno, imao je ozbiljan zamor materijala i više ništa nije mogao novo da ponudi, potrebno je bio novi sistem. Na sceni je bio Ante Marković. Ja mislim da je to bila karta koju smo možda trebali da igramo, znaš, zato što je to bila karta koja je nudila, bar je to tako izgledalo. E sad, šta bi bilo kad bi bilo, to je vrlo nezahvalna priča. Mi sad znamo ovaj deo priče koji ni malo nije slavan, ali me strašno zanima šta bi bilo da smo isprobali tu priču. I na kraju nešto hteo bih da vas pitam, da li ovim albumom Galija trči počasni krug ili možemo očekivati još novih pesama od vas? Ne znam. Kad sam završavao album i kad sam ga radio, ideja mi je bila da to bude poslednji album. To je onako iskreno. I zato je ta pesma izašla. Kao poslednji album koji govori o tome, eto, to je sve od nas. I to je, nekako osjećam da je to pošteno, jer sa svojom profesijom i svojom ljubavlju treba živjeti i u dobru i u zlu. I ako ne možeš da je priuštiš opstanak, onda je mnogo časnije odlazak, kako da kažem. Nisam siguran da li će to tako biti, ali za sada nek ostane tako. Pa ako mi stvarno se nešto desi da imam razloga da nastavim dalje, ja ću nastaviti. A ako ne, onda će to biti poslednje. Hoće li biti koncerata? Naravno, koncerti... To već sada planiramo, već znamo da je 28. septembar Niš, Hala Čair, i 9. novembar je Sava centar Beograd. To čak i mislim da je Sava centar već, koliko ovih dana, koje već nismo pustili karte u prodaju, tako da će ljudi moći na vreme da dođu do ulaznica, da izbegnemo ono veliki šum oko propagande, jer to nekako uvijek nije pokazalo dobar rezultat, a i nama je jako važno da u publici budu oni koji stvarno vole našu muziku. Nekako se uz njih mnogo lepo svira. Bićemo i mi tamo. Biće mi drago. Nešo, hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Thank you.